smo i već live, narode, se vidimo. Ako jesmo, super, javite nam kako se čujemo, javite nam kako se vidimo, da li sve kako treba, da vas upoznamo ako ne poznajete nastavnika. Nastavnik ima svoj kanal, nastavnik 44, je li tako, nastavniče? Tako je. A ja mislim da je bolje da vas pustim, se vi sami predstavite. Ja ovo sve bez skripta radim, ja sam nekako naučio da budem, da nema skripta pa da bude lakše svima. Da. Ako hoćete, molim vas, predstavite se, recite nam čime se vi bavite, u čemu je u vezi čega je vaš kanal. Evo i kako ga zabrljam. Možemo mi prvo da se dogovorimo da ti mene ne persiraš. Meni je to totalno važi. Iako sam ja nastavnik, nemaš toliko strog da moraš me persirati. Profesionalna deformacija mi je to, jer kako sam radio sa ljudima, pa sam naučio. Predstavi se ljudima. Evo ovako, dakle ja sam nastavnik, mislim da je to dovoljno, hajde reći ću ime mi je Mirza, iz Maglaja sam, tu živim već 18 godina i radim u osnovnoj školi, odnosno predajem jezik i književnost, a osim toga, evo bavim se i YouTube-om, odnosno imam svoj kanal na YouTube-u. To nije samo hobi, to je postalo nešto što je, da kažem, velika ljubav moja prema snimanju, prema kreiranju sadržaja, odnosno videa, i mogu reći da sam dospio do nekog prilično ozbiljnog nivoa, jer imam sad tamo nekih 11.600 ljudi, bacim da su sve ljudi koji me prate, odnosno koji su pretplaćeni na moj kanal, pretplaćeni za džaba naravno, jer YouTube ne naplaćuje tu pretplatu, to je samo klikneš pretplatu. Mislim da je malo nezgrapno prevedeno, oni su trebali prevesti kao pridruži se ili nešto tako u tom smislu, a ovako kad piše pretplati se, to uplaši naše ljude, misli odmah mora neki keš, mora keširati. Što se toga tiče, moram reći, samo sekundu ovako, top chat, live chat, moram reći, to na našem jeziku zvuči malo, znaš, ali na engleskom, pošto sam bio u Americi, onda znam, njima ti ako ne daš naređenje, bukvalno on to neće ni raditi. Ako si gledao ikad neke reklame ili nešto tako, pa kad kaže, sad se pretplati, ti kad bi to rekao nama, svi bi rekli, ma daj, nema šanse. A on kad mu to kažeš, on kao da je to, sad mora da se pretplati, razumeš, o tome se radi. Ali za svačije tržište drugačije, ali slažem se s tobom što kažeš, da je malo drugačiji naziv, možda bi bilo lakše. Ali 11.000... Subscribe na engleskom, hajde da kažemo, ima drugačije malo značenje nego što je to kod nas. Kod nas bi bilo kao prepisati se, jel tako, nešto u tom smislu, ako bismo bukvalno prevodili, ali mi nemamo tu riječ, pa i to možda malo problem. Ali nebitno, sam usput spomenuo da bih pozvao, ali evo to ćemo mi ponoviti poslije kad bude gore još 2 nule pored 9, evo sad je 11, može i 2 nule pored 11, pa ćemo onda to ponoviti još jedno, da skupimo još malo veći broj tih pratilaca naših pretplatnika. Ma biće, nego pitanje za tebe, nastavniče, evo ja gledam sad ovdje na svom ekranu, ja ne znam jel ti vidiš poruke, jel ti izlaze poruke? Da, vidim. Jel su na našem jeziku ili, meni su sve na engleskom, evo sve mi počeo prebacio na engleski jezik, ne znam zašto. Pa vidi, kod mene su na našem i na bugarskom. S obzirom da je tu Stanislav Madov, Stanislav je iz Bugarske, veliki pozdrav za Stanislava, ja poznajem njega preko YouTube-a, odnosno on je jedan od mojih pratilaca, tako da znam da je iz Bugarske. Ali eto vidiš, ja ne vidim tvoje poruke. I Pavlović isto piše ćirilicom,
ostalo je latinicom, mislim, ali sve je naš jezik, naravno, sve to, srpski, hrvatski, bosanski, nebitno, to je Da, sve jedan jezik. Stanislav, aha, vidiš, meni od Stanislava, meni je sve prebacio na engleski sada. Tako da, mislim, nije bitno da za to. Ali evo da Niti mene, spomenemo, je li to iPhone kod tebe? ne, nemam iPhone, Samsung. Pomislio sam, rekao Ali, da je iPhone, pa on to automatski navikao na taj američki sistem, pa do, zeznuti do, su Amerikanci, oni naprave donao sam svašta. ja ovaj, donao sam ja ovaj telefon iz Amerike, pa on verovatno nekad još uvijek čita Ima, znači, dan. ima veze s trenutkom. To je to, to je to, da se. Pa evo, Sava Lesa kaže, hello my friend, javlja se čovjek, moram da prevodim sad u glavi, pa ću ovako. Hoće čovjek da se javi, kaže, nema puno vremena da bude s nama, da nam se javi. Sava Lesa pozdravi za vas i od nastavnika, naravno, i kaže da vas je zapratio. Rade Vole zapratio isto, znači, Saleta, hvala puno, Sale. da. Good evening, Stanislav. Ja. A Milanka je tu sa nama, Milanka je uvek sa nama, ona nas uvek podržava, pozdravlja, ona je jako fina osoba, živi u Nemačkoj i uvek podržava, bar moj kanal, to je ona, znaš kad imaš one verne pratioce, znaš, kad vidiš da gledaju tvoje video i ono i to. Evo iz Zoka, jedan od njih, Zoran, Balkan Boy također. Balkan Boy, da. Od najvernijih pratilaca i meni jedan od najdražih, s obzirom da sam s njim prvo počeo tako komunicirati prilikom svojih premijera i live-ova i tako dalje. Evo već je tu i on. Mislim da je iz Zagreba, ako se ja sjećam, ali neka me ispravi ako sam pogriješio. I ja mislim da je iz Zagreba. Evo tu je sa nama i povratak na selo je sa nama. Ljudi, isto povratak na selo. Ja kad sam krenuo svoj kanal, povratak na selo je došao i radio intervju za mene i Danu. Pomogao nam je stvarno da neki brojevi dođu gde trebaju da budu, da naš kanal baš poraste. Super, mi nikad ne zaboravljamo odakle dolazimo i ko nam je pomogao. To tako treba da bude. Da, kad smo već kod toga povratak na selo, ja sam baš sinoć obrađivao jedan stari video, pošto imam sad ovo novogodišnje specijale, mislim praznične specijale, nebitno decembar i januar sam planirao da repriziram tako neke emisije, pa sam našao tamo jednu nastavničku priču koju sam pričao upravo o tom problemu, a to je odseljavanje ljudi sa sela, znači sve više su nam sela stvarno pusta, i ovo povratak na selo i tekako ima smisla. Ima smisla, jako je dobar kanal i baš sam rado pogledam svaki video koji izbaci, znaš. Nekad nemam vremena da pogledam odmah, ali dok ne izađe sledeće, obavezno ga pogledam, jer stvarno interesantne priče, pokazuje kako se ljudi ne trebaju bojati, razumeš, ako ćeš nešto želiš nešto da uradiš, uradi, to je to. Da, odlično. To je baš afirmativno za takve stvari, a ja mislim da je u stvari budućnost upravo u selu, u prirodi, povratku prirode. Eto to što i ti radiš i onome što ja propagiram kroz svoje videe i dok sam u Šumnjaku tamo ponajviše govorim upravo o tome i pokazujem i djelom kako se može proizvesti nešto sami sebi, da proizvedemo, a ne sve da odemo u trgovinu i da kupimo. Evo pozdrav za Manju, jer Manja se zove Valerij, ako sam dobro pročitao, kaže da je Slovenija, rodom Hrvatica, veliki pozdrav od mene. Da, nije što da se ne ljutiš neke komentare, ja pročitam prije tebe, pa... Samo ti udri, jer ja moram i s tobom i da pričam i da prevodim i da onda kažem na našem jeziku i onda, znaš, pošto meni sve dalje na engleskom. Onda ćete biti dobar asistent, odlično. Da. Nego, evo kaže, povratak na selo, kaže, hvala vam puno i pozdrav za nas. Hvala tebi, povratak na selo, što bi rekli, keep up i the good work, samo udri, samo nastavi dobrim poslom. Brojevi sve pokazuju, brojevi pokazuju koliko što kažu, algoritam smo ti i ja, koliko dugo gledamo i to je to. Da. Evo kanal pratilac kaže hvala za super video. Aha, veliki pozdrav Milanka, hvala puno. Trška Gora, kod Novog Mesta, Slovenija. Aha.
Slovenija je jako super. lijepa zemlja i nije džaba najnaprednija što se tiče svih ovih bivših jugoslovenskih. Ma Slovenija je uvek bila, bre, Ma druga da, država, bre, majke mi. upravo. Nisi mogao nikad Sloveniju ja ne znam, jesi putovao pre rata i ono sve. Ma ne, Koje ste godište, nastavniče? ja sam 80. godište. 80, dobro, ja sam 71, ja sam imao tu šansu, ja sam u Sloveniji bio pre rata i gluposti, mogu ti reći da jednostavno ne osjećaš se da si, dok je bila Jugoslavija, ne osjećaš da si u Jugoslaviji. Potpuno drugačiji mentalitet ljudi. I onda su vodili računa o svemu, o čistoći, o gde ćeš da parkiraš, mislim, razumeš? Kad mi nismo imali pojama o tom parkiranje, ne, tamo se i tad već znalo, razumeš, neko pravilo se, ma moraš biti, bre, kako treba, i to je to. Nema šta. Da. Ma svakako, to je danas se posebno to ističe, mislim, vidi se to po svemu, apsolutno. Standardu života, po ljudima koji tamo odu, pa prenose ovamo nama te utiske i tako dalje. Da. Iako sam imao prilike putovati, vidjeti. Da, evo Manja kaže da je ona samo 58 stara. Manja, najbolje godine. Ja svake godine vičem najbolje godine. Ja ću 55 sada. Nisam se okrenuo, čoveče, otišlo vreme. Evo ga moj Roki, šta je Roki? Ja mislim, izvinite, morat će Roki pustiti. Samo ti s Rokijem, zanimljivo ovo Zoka što kaže, u Austro-Ugarskoj Slovenija je bila Austrija, mi smo ostali bili Ugarska. Pa jeste. Dobar je, jeste. Tako mu dojte. Evo i Milanka kaže da ona je 20 godina, tako i treba Milanka. Ja sam krenuo nazad, znaš, ali sad ne vredi. Evo kad sam udario 50, pa 54, pa da kažem 45. Sad 55, sad 55 opet, ne vredi. Nema više ni nazad. Ja vjerujem da su Slovenci u prah istorije, dok smo mi ovdje palili vatru sa 2 kamena, ne znam, pravili luk i strijelu, oni su držali live-ove na YouTube-u. 100%. Ubijeđen sam u to 100%. Ima i te. Znaš šta je mene zabrinulo malo, mislim, ne znam, opet, hajde vidjet ćemo kako će drugi reći, ali ti si na ovome našem ovoj sličici, thumbnailu, napisao kraj i mi gledamo jedan u drugoga, između nas piše kraj. Pa si dole u opisu, ti si to objasnio, mislim. Znači, leti komet, asteroid, šta je već, ka zemlji. I šta s tim, čovječe? Je li to neka pouzdana informacija ili šta je to? Ma jeste, ali ti kažem, zato sam stavio svoju pametnu kapu na glavu, nisam teo da ne aluminijevske folije. Pa ja sam isto, vidiš. Jer nisam teo od aluminijevske folije da je stavljam na glavu. Mislim da je dobra tema, jer, bar ja mislim, ti reci mi se slažeš ili ne, kako pokušavaju da te zaplaše sa nekim stvarima. Ta kometa je, ja sam zaboravio ime, koja evo danas sam baš uradio to je, zaboravio sam ime, nešto mapa, nije mapa, ne znam, zaboravio sam ime, da me ubiješ sada, ta kometa. Ona je 280 miliona hiljada svetlosnih godina od nas. I to je znaš, to nema, ja nemam pojma uopšte, zašto se to uopšte spominje, razumiješ? Sada, jer to je totalno van našeg onoga nekog solarnog sistema i svega i sad mi treba da znamo o tome, znaš. Ja ne znam, je li to šta ti misliš, je li to neko samo ispitivanje da vide kako ćemo mi da reagujemo ili da nas skrenu pažnju na nešto drugo dok se nešto treće radi, što ja lično mislim da je razlog, a da će nas neka kometa zavaliti, čudi me da nije do sada najiskrenije, mislim, onako ćemo već da pričamo o tome. Pa vidi, ovako, mene od svih tih vijesti, koje budu tako važne, mnoge promaknu jednostavno, jer ne pratim, niti čitam, niti bilo šta, najvjerovatnije da bi se desilo, da bi se ja spremao da idem na posao, oblačio i možda bi čak došao u školu, a nikoga nema, ni djece, niko, pa si pitao šta je to,
a komet treba ono za 10 sekundi da udari u zemlju, tako da što se toga tiče mene ne mogu baš nešto strašno uplašiti. Ja u nekom svom svijetu i baš me briga, znaš, ko ti sad što si tamo fizički se bukvalno izdvojio, ja tu nekako mentalno. Pa, Tako da tako prilike nisam... nije, jer mi nemamo ni Šta sam- televizor, ja. Da, evo veliki pozdrav za... Ja sam istražio malo, znaš, pošto si ti mene definitivno uplašio time, pa rekao da vidim je li leti ili ne leti, hoće se to desiti ili neće. Pa sam vidio da nema opasnosti. Nema. Ma Evo nema kaže ništa. ova umjetna inteligencija, koja je prilično inteligentna, kaže da se to neće desiti, da ima par nekih tih asteroida, to su stvari asteroidi, tako se zovu, Jeste, koji da. imaju tu neku orbitu koja je bliska Zemlji, ali većina kometa, kaže, ima putanje koje ne sijeku Zemljinu orbitu, tako da ne postoji mogućnost, najverovatnije mislim da se nešto u neko dogledno vrijeme i desi. Sad Tako da imam jedno pitanje za tebe. Ja kad sam išao u školu, nas su učili, ako je ovo planeta, da kažem, ovaj miš, da je ovo planeta i da se sve vrti oko tog solarnog sistema planeta. I da je, ako je sad taj asteroid danas ovdje, da će za 10.000 godina ponovo da bude tu. Tako je, da. Znači sve što je u zadnjih 100.000 godina izudaralo planeti, izudaralo. Znači više nema šanse da se bojimo mi da će neka nova da udari. Znači sve jednako je danas proletela, plašit će neku decu za 2000 godina kako je ta ista planeta iz istorije prošla kroz solarni sistem 278 miliona svetlosnih godina od nas, ali znači ona uvek isto putanje drži, ako su nas učili istinu kako treba u školi, sada to je već drugo. Pa vidi, u školi ono što nas nisu učili u školi i što se ne uči ni danas, jesu teorije, ali ja mislim i dokazane teorije, ima dokaza. Nedavno sam u nekom dokumentarcu gledao da je zaista jedan asteroid pogodio Zemlju i da je to dovelo do izumiranja dinosaurusa, da je to bilo u to vrijeme. Sad prije koliko je to godina bilo, nemam pojma, nije ni bitno, mislim, ali uglavnom, vjerovatno upravo zbog toga što se nešto takvo nekad u prošlosti desilo, mi možemo imati tu bojazan i danas. A druga stvar, ti gledaš vjerovatno filmove. Koliko je filmova snimljeno gdje prikazuju upravo taj strah od ovoga kometa, odnosno asteroida koji leti ka djeci. Evo, Manja kaže da ona uči to djecu, super, bravo. Ja znam da nama nisu to uopšte spominjali kad sam ja išao u školu. Ne znam nešto su tebe. Izumiranje dinosaurusa. Ja su to nešto pričali su u školi, ali dinosaurus izumrali zato što je bio, izbombardovala bila zemljina kugla, oni nisu mogli da prežive, mislim, mada me da ti iskreno kažem, ja mislim da je njih nešto drugo strefilo nego to, jer oni bi dan danas živeli okolo, mislim, morali bi neki ostati, mislim, sada šta je već čemu se radi, nemam pojma. Evo moram samo da se javi Ana ode noć, greetings to teacher, kaže, pozdravlja učitelja i pozdrav za dan Nenada i pozdravlja sve na čatu. Drago je tu sa nama, pozdrav Drago, kaže, I'm teacher, find it interesting, ona je, to kaže za Manja, je li tako, je li Manja ili Vanja? Manja. Ono što su, mislim, ali opet s druge strane, more Ice Age, evo vidiš, evo Manja je rekla ispravno, ona je otprilike blizu mojim godinama. Manja, molim te, reci mi, jel Manja? Jeste. Molim te, potvrdi mi, mi kad smo bili klinci, kad smo išli u školu, nas su plašili da ćemo svi da se posmrzavamo, da će da bude ledeno doba i da će temperature, da već temperature padaju, da u narednih 30 godina, da će da bude sve hladnije i da će na kraju sve da bude smrznuto, da ćemo mi da pocrkamo od gladi, jer neće moći biljke da žive, zato što će pčele da pocrkaju, neće moći da rade polinizaciju,
da će životinje podsjekati hladnoću, da nećemo, eto, oni su mene toliko isprepadali, brate, ja sam 5. razred bio. Ja sam toliko zime bio prepao, da to nije normalno. I znaš kad ti klinac, i on kaže da će biti ledeno doba, da ćemo svi pomreti, razumiješ? I sad ti u 5. razredu, eto, ja sam sa 6,5 krenuo u školu, eto koliko mi godina moglo biti. I da ti kažem, nije mi bilo svejedno. I onda odrasteš i onda ti kažu global warming, onda ti kažu zemljano zagrevanje. Sad ja ne znam, jel to ima veze sa ovim ovde, što leti prema zemlji ovde, jel to oni zato pričaju, jel oni znaju da će stvarno nešto da udari u zemlju ili čemu se radi? Evo kaže Manja, izvini nastavniče. Kaže, jeste, to je istina. To prirodni ciklusi, vrijeme jednostavno. Koliko ja znam, sad evo opet nek me Manja ispravi ili dopuni, prije 12.000 godina otprilike je bilo zadnje ledeno doba. I onda se sad nekad u ovom periodu očekivalo da će nastupiti novo ledeno doba, da postoji mogućnost da će se tako nešto desiti. Tako da su vjerovatno upravo zbog toga tebe i plašili u to vrijeme. Ali da ti kažem, mene kao dijete nisu mogli apsolutno ničim uplašiti, osim možda nekim prikazama, vampirima i tako tim nekim, kako da kažem, za izmišljenim bićima. Tako da kod mene to nije palilo, nije me uopšte tangiralo. Da. Ali vidi sad, evo, istražujem i dalje, tu je predavno ChatGPT otvoren, kaže, prije 66 miliona godina, najverovatnije otprilike, se desila ta katastrofa kad su ti dinosaurusi jadni poumirali. I tad šta se desilo? Znači, samo na jednom mjestu je pao taj asteroid. Pa ja ne znam, ako je stvarno pao taj asteroid na jednom mjestu, tu bi trebalo bude krater, zemlja nikad ne bi bila ovog oblika kojeg je sada, kao što kažu. Onda bi vjerojatno falilo jedno dobro parče i da onda da kažem da je taj talas oduvao sve ostalo, da je uništio hranu. Oni to objašnjavaju kao da je napravio, naravno, ogroman krater, nije otkinuo dio zemlje, kako ti tu kažeš, ali je napravio krater veliki i da je ono što se desilo, to je poput eksplozije, ne znam ja koliko, možda 1000 nuklearnih bombi. I ne samo to, da se digla tolika prašina koja je okružila cijelu zemlju, tako da više ni sunce nije moglo prodirati kroz nju i da nisu svi pomrli, znači, direktno od te eksplozije i od tog zračenja koje je ona izazvala, nego da su i umrli poslije od posljedica te prašine, nemogućnosti disanja, tako dalje. I zagađenja vode, verovatno, i već šta sve. Da, mislim, to je ono što nauka objašnjava, ja sam uvijek na strani nauke, mislim, nastavnik sam, naravno, tako da, po prirodi posla moram da budem, ne moram, šalim se, ali jednostavno imam tako izgrađen taj neki stav, moj lični, naravno, tako da najviše vjerujem onome što nauka kaže. Sad, ovo sve ostalo su teorije koje, mislim, imate dosta i naučnih teorija koje nisu dokazane sad, ali opet zna se, kaže se, to je teorija, nije još dokazana, ali postoje neke indicije i tako dalje. A sve ovo ostalo imaš nerijetko priče kao da su to činjenice, a u stvari su samo teorije. To onda nije dobro. Evo što kaže Manja, kažemo, niko ne zna to, kaže, njih su to plašili sa 12 godina, pa taman otprilike to je ta razlika godinama između mene i niko ne zna. Primus je snao, Primus je isto moj dobar pratioc, pozdrav Primuse. Njega sam spomenuo na onom videu sa Vodenicom. Vidio sam, da. Da, sve teorije, kako Manja kaže, da, to je to. Ma sve, a volim je te teoretske zavere, meni je to pravo. Ja ne volim, šta je mene, čak me neke jako nerviraju. Mene je najviše plašilo, recimo, ja se dobro sjećam, ako je, film Leptirica, poslao sam ti link pa kaže da si pogledao priče,
I kad smo gledali prvi put, bio sam ja, bili su moji roditelji, moj brat, sestra, koliko sam ja mogao imati, možda 4 godine otprilike. Ali jako dobro sjećanje da sam se krio iza kauča dok smo svi zajedno gledali taj film, kad dođe neka scena i oni meni kažu, sad bi ovo moglo biti strašno, da se ja sakrijem ovako iza kauča, tamo skupim se skroz, to me recimo užasno plašilo, to smo te plašenja. Zato ti kažem, mene su te neke nerealne, fantastične stvari plašile više nego nešto što može biti realno. Da, i sinoć sam baš gledao film, ja nisam ni čuo za Leptiricu, da te iskreno kažem. Zanimljivo, ma da, to je... Nisam pojma, i ono smo pričali da sam napisao priču u vezi ovoga, u vezi Save Silanovića, onda si mi ti rekao za to, pa moram da pogledam sada. Nije se Primucovom komentaru. Da ti kažem, Primus meni uopšte nije bilo jednostavno tad. Ja ne znam kako sam ja tu noć zaspao sa 4 godine, zamisli, znači to je bilo negdje 84. film je 76. čini mi se snimljen, tako nešto. Ajde, ja ću pustiti od Laze ovu poruku sada, ja ne znam, meni ovo ništa ne prevodi kako treba što je on napisao, pa mi ti reci samo je li to dobro, je li to sve okej što je on sada rekao? Naravno, to je Lazo, moj prijatelj, veliki, evo pozdrav za Lazo, naravno. Pozdrav Lazo. I Lazo ima YouTube kanal, tako da eto ljudi, ako smijem, naravno, naravno. Pošto koristim tvoj prostor, tvoj YouTube, ali mislim da vrijedi, pošto je Lazo njeguje prirodu i ljepotuka prirode, sad mijenjao je nazive kanala, evo nek napiše dole kako se sad ne mogu da se sjetim, trenutno kanal zove, Lazo je napisao, mene najviše plaši Edo Majka s prikazom. Znaš šta je najbolje Lazo u toj pjesmi, u spotu, a ja mislim da se u pjesmi Đuro javlja kad kaže da je letio avionom, on je kao pilot aviona, pa je vidio neke tamo leteće objekte, bili su zeleni, crveni ili ne znam nija kako on kaže, ne mogu se sjetiti. Uglavnom, Đurom je tu ako je u istoj pjesmi, hajde sad nije ne bitno. Aha. Evo što kaže Manja, you have to have some theories in order to get master's degree in doctorate. Kaže, moraš imati neki male teorije u glavi da bi mogu imati masters i doktorat, i doktorski diplomu. To jeste pravo, nema šta. I Primus se smeje. Flight to the Butterfly film. Nije Flight to the Butterfly, nego se samo Leptirica zove. To je prvi film ja mislim, kako si rekao nastavniče, u vezi vampira, ali tako? Leptirica, da. Samo se Leptirica, ima na YouTube-u. Samo Leptirica je pisati, tako je, samo Leptirica. Da. Život u Kanadi iz ženskog ugla, pogledajte ljudi taj kanal, isto zapratite njih, što kažete, slobodno ljudi stavljajte svoje linkove da mogu ljudi da vas zaprate, da vas vide, mi smo ovdje da budemo pametni, koliko budemo mogli. Ja bih rekao, ma ne, kakvi pametni, prije svega da se malo zezamo i da napravimo neku priču koja će biti zanimljiva svima. Hoću da kažem, ovo što je gore neko napisao, ko je Manja ili neko drugi, nebitno, mora imati neke teorije da bi imali na čemu doktorirati, pisati te doktorate i tako dalje. Upravo zbog toga što je nauka došla do tog nivoa, kad više, hajde da kažemo, sve što je bitno je izumljeno uglavnom, istraženo i došli smo do te granice, došli smo mi do nekih granica i naše galaksije i tako dalje, tako da se teško može nešto novo otkriti što bi bilo praktično i što bi bilo korisno čovječanstvu. Tako da su teorije sasvim logične, ali teorije nisu ništa iz naučnog ugla, to je samo neki početak nekog naučnog eksperimenta, hajde možemo tako reći. Kako osmisliti eksperiment o tome, hajde dobro, evo osmislili su vezano za nastanak Zemlje, mislio sam to reći, za nastanak svemira. A kako osmisliti eksperiment, šta postoje života, šta kad taj komet lupi u Zemlju i mi odlepršamo na onaj svijet? Pa najiskrenije, kako sam sreće, ja ću preživjeti.
Tako da i muka tek onda kreće. Onaj, da Znaš vam ti kažem, preživio, to će živ. Osjeću garan živ, mislim, nema šanse, jel treba neko da se muči? Mislim da znam zašto završi, pa ću poslije razjasniti. Ajde. Ajde, kaži. Pa kopaš rupu. Kopam rupu. Logično, svi se pitaju. Cijelo vrijeme se svi pitaju zašto Nešo kopa rupu. Pa eto ide kometa, evo. Evo, večeras smo došli do odgovora, večeras je Eto, nisam uopšte ne razmišljao o tome, najiskrenije. Samo vidi, mene raduje što ti tu rupu kopaš vrlo, vrlo sporo. Ti si došao tamo neki, koliko jesi, barem metar iskopao tamo u dubinu. Pa imam u dubinu, od vrata jesam metar ušao, ali kako je bilo nizbrdo, onda ne računaš odavde, razumeš? I onda ako računamo odavde, imam sigurno preko metar. A sa strane jesam sigurno metar ušao. Ali da bi ti spasio od Armagedona, odnosno, od ovog asteroida, ti moraš otići tamo u zemlju barem nekih 100-200 metara, možda i kilometar. Pa i to trebaš cik-cak, ne možeš samo... Bravo. Toliko da mene tješi to, razumiješ? Ja vjerujem da, s obzirom na tempo kojim kopaš i ostalo, da ja neću ni doživjeti udar, mislim, prije ću doživjeti starost i prirodnu smrt, tako da... Pa zato je kažem, ako zveknu će negdje drugdje, mi ćemo samo da budemo gladni, gladovat ćemo dok se sredi svet, nas neće ni oštetiti. Samo moram da kažem, manje, to sam, ja sam ti napisao sa drugog kanala, što kaže thank you moderator, hvala moderatoru, ja sam napisao, leptirica samo, evo ja to odavde, ali imam drugi kanal, pa tu gledam samo ako neko bude glup da mogu da ga ukinem. Pa sam sam sebe, evo već ima još jedna poruka kad treba da se pogleda, od Manje isto. Vidiš, ja sam napisao $1000 reči, ček moram ovo da pokažem, $1000 reči koje mogu da budu loše, znaš, i onda bukvalno ti, nije da ti ne treba moderator, ali moraš gledati, sad da bi bio pri ruci, onda imam i ovdje na ovome, i treba. Evo, sad vidiš kako je Manja napisala i sada izbacilo je da je loše reči, ali nisu. Ja ne znam, je se pojavilo već. Ne, vidim, hvala moderator. I stvari ima još, svaki muškarac mora napraviti svoju rupu da ima svoj mir. Upravo tako. Imate muškarce čija rupa je u garaži, jel da? Pa oni tamo svakog dana odu malo zavrću neke šarafe, mijenjaju neke dijelove i tako dalje. Ja recimo ne znam ništa o autima, a i skup mi je to hobi. Kako da zapratite nastavnika, Neš, evo da samo odgovorim ovdje na, kako reći da se gospođa zove, profil A Milanka, mislim da u ovome Milanka, da, u ovoj tvojoj zakačenoj poruci, jel tako, ima? Ima, evo, piše zapratite nastavnika u ovom pinovanoj poruci, ima njegov link, znači samo kliknete na ono, jel se vidi toga, možete jednostavno upisati u tražilicu na YouTube-u nastavnik, ja mislim da sam među prvima gore kad ukucate tražilicu, da se malo pohvalim. Šalim se, nema puno nastavnika na YouTube, tako da nije teško pronaći nastavnika. Nema puno, eto, ali ja imam, evo, ja sam stavio da izađe link, sad ne znam jel se vidi link kad se otvori, trebalo bi da samo može se klikne na njega. Da, ima link i može se kliknuti na njega, tako. Eto, Milanka, možete samo tu to. To je to. Šta Primus kaže, Militija, ne razumem ovo na engleskom. Milica, on pozdravlja Milicu. Milicu pozdravlja. Našu Milicu, Ja spontano, jel? Ne, mislim ti, sve je okej, mi tebe razumijemo s obzirom da je engleski jezik tvoj, kako bismo to rekli, maternji, jel? Ja ne znam što ga je prebacio na engleski, i tako mi je u prošlom live-u, kad sam kopao ruku prošle nedelje, sve je bilo okej, odjedanput sam okrenuo izbacio me kao translation i nema, ja sad ne mogu, ne znam kako to je da promijenim. To je tvoj default jezik, ti si po defaultu, znači na američkom sistemu i engleskom jeziku. Kanal je prijavljen u Americi, tako da ja...
Mislim je to ok, engleski je međunarodni jezik, to svi razumiju, nije problem uopšte. Većina, da. Da. Nego Nego reci šta mi, će ti nastavniče ako zvekne bre ova, gde ćeš ti? Ako saznaš da će pasti sutra, gde ćeš ti danas? pa vidi, ja sam tebi malo prije rekao, to je jedna varijanta, evo ponovit ću. Aha. Znači, pošto ne pratim vijesti, sve ostalo, ja sam tu cijelo vrijeme ili editujem video, ili se pripremam za nastavu, ili idem ka školi. Znači, jedna je opcija da dođem u školu, ono, nikoga nema, i ulicom dok hodam, čudno me nikog nema, i dođem u školu, i da tek tad saznam, ono, ne znam na koji način, možda ću tad upisati u Google da vidim najnovije vijesti, pa ću vidjeti da taj asteroid leti ka zemlji, a druga opcija, o drugoj opciji nisam, vjeruj mi, puno ni razmišljao. Jedino što reći, biti zahvalan što sam već doživio neke pozne godine. Žao bi mi bilo ovih mlađih, tek su počeli živjeti, sad odjednom taj neki šugavi asteroid. Mislim, da. I ima još treća, pardon, sjetio sam se njim. Znači, sve nade, pošto malo prije, to je trebao biti uvod, polažem na Amerikance. Znači, Amerikanci imaju super čovjeka, je li to Superman, je li to Spiderman, je li Batman, nebitno koji je, ali jedan od njih će da spasi čovječanstvo, tako da ću ja to držati fige i čekati da se pojavi jedan Amerikanac, da nam to... Hoće li Amerikanci sa svojim vlastima, vojskom i ostalim osmisliti neko oružje? Može i to biti. Ja može se samo tići gore i zapretiti sa embargom, sa sankcijama i kometa mora da ode negdje drugdje, nema više. I to je moguće, naravno. Ali najrealnije je da oni smisle neko oružje, vjerovatno lasersko. Ja mislim da ima čak neki film tamo stari, 70. godine, tako nešto, gledao sam davno. A da. Pravi tako jedno oružje kojim će da taj asteroid raznesu gore, pa će samo manji dijelovi da padnu na zemlju ili će da sagore u atmosferi, to je to. Jest. A Bruce Willis se ja u njih sve nade polažem. Nije ironično, sve nade. Rusi su mi okej, ali bi oni zaostali tu za njima, jer nisu otišli na mjesec. Ne hvale se Rusi, ne možeš im verovati, ne pričaju ništa, tome se radi. Mislim, sve je okej, oni su možda otišli prvi u svemir, ali nisu na mjesec otišli, zato su... To nisu, tamo nisu kročili, da. Kaže Zoka, kakve pozne godine mlađi ste od mene. Ma dobro, mislim, ajde, ja kontam, a dosta sam i proživio, ajde, ako se šta desi, nije to, mislim. Evo, Zemunski je sa nama, isto odličan kanal, ljudi, zapratite njega, vidite što tiče. Ovo isto što Zemunski kaže, odlično, i ovo me tješi. Kaže, kakav asteroid, pa ima more ljudi koji nisu isplatili kredite, banke se brinu o nama, opušteno, to je. To je najpametnije. Imam kredit, znači dobro je. Znači dobro je, potrčim ja da uzem jedan. Znaš šta me sad Zemunski, na što me inspirisao? Napraviti dobru reklamu za neku banku, znaš. Leti asteroid ka zemlji, brzo dignite kredit jer to vas jedino može spasiti. Odmah po kredit. Dobro. Najbližu banku. Moja Jupi kaže, ništa kaže bez spasa. Ništa, samo Boga vas mi. bez spasa. Jupi je najjača. Jupi mi je najjača, stvarno. Jest. Pa ništa, imaš ti još jednu soluciju, ti si rekao da ćeš ti početi gore da kopaš. Da, ja, to sam zaboravio spomenuti. Evo Desk, pitanje, kaže, asteroid koji se približava zemlji je neka parodija ili realna opasnost?
Pa ne znamo ni mi, evo, reci nam ti, ja nisam, šta ti nešto bi rekao na ovo? A ne znam, oni su baš počeli da me plaše, ja sam baš gledao nešto na TikToku, sam gledao, znaš kako moraš, ako hoćeš da budeš upućen u vesti, moraš da gledaš TikToke, znaš. I onda sam na TikToku ozbiljne vesti sam čuo da će taj asteroid da ide prema zemlji i da će nas promaši. Ali su tako napravili da trebamo dobro da povedemo računa, hoće li promašiti. Znaš, uvek te ostavite malo, znaš, na onoj udici, da nisi siguran hoće li stvarno ili neće, znaš. Sada ne znam, iskreno kažem da ima vatre da ima i dima, ako ćemo po nekim starim pravilima. Moguće, sasvim moguće da ima neki fazon da će možda neki kraj, neki rep, neki toplotni udar da nam zahvati od njega. Otkud znam, šta ti misliš o tome? Ja o tome nisam, sad mi to pada na pamet, nekako leti pa... Znaš kako, sad sam se malo uplašio nakon ovog pitanja, da bismo mi poslije toga mogli biti, i ako se desi da neki asteroid leti pa i da promaši zemlju, da bismo nas dvojica mogli biti razapeti prvi. Reći će da smo mi to dozvali, evo ovim svojim live-om. Mi smo to naslutili, mi smo krivi čovjek, glavni krivci. Ne, ja ne priznajem. Ovo je parodija. Parodija znači zezamo se ljudi samo. Ja sam to vidio na TikToku. To je to. TikTok, odlično. Ja sam čitao tako na nekim tamo, ima raznih tih, na Facebooku možeš naći vijesti, mislim, na primjer žena sa 1000 nogu, ne znam, čovjek koji je ubio ovoga Donalda Trumpa i tako dalje. Ili kaže tamo pjevač je umro, slika je, ne znam, ovog nekog mlađeg pjevača, ali kaže poginuo u saobraćajnoj nesreći, kad otvoriš tamo Šaban Šaović, nebitno mislim. Ali ja to ne otvaram, ja samo pročitam vijesti, onda ja zaključim to je to 100%. Meni moja dana kaže da je neko od ovih američkih umro. Rekao, zar on nije umro pre 20 godina? Znaš, koliko se čovjek drogirao, ne bi trebao da bude živ. Od 1993. bi trebao da bude mrtav. Ali eto, ljudi žive i umiru. A kad neko umre, ja uvek kažem, hvala Bogu, spasio se. Meni niko nije žao što je umro. Najiskrenije ti kažem. Meni nekako tako, ja verujem o to, ako si umro, vreme ti je bilo, ako znaš gde ideš i ako znaš gde ideš i kako ideš, onda nema čega se bojiš. A meni je više žao ovi što i ostaju, jer oni, njima je srce puca. A i njima srce puca radi sebe, ne radi njega što je umro. Ako opet iskreno gledamo, taj što je umro, on se spasio, on više nema niti bolova, niti problema, ničega, on je otišao. A mi smo onda sebični i onda plačemo zato što ih mi nećemo vidjeti, zato što mi nećemo biti deo njihovog života ili ne znam ja. To je bar moje neko ubeđenje, tako da ne znam, slažem se s tobom. Upravo si potpuno s tim što bi meni bilo žao, u stvari žao mi je u svakom slučaju mlađih ljudi i djece i onih koji stradaju nevini bez razloga, u ratovima i tako dalje, to je ono što me najviše. Međutim, ostaćemo mi na ovom nekom veselom talasu, da tako kažem. Evo imamo jedan izuzetno pozitivan komentar, meni se toliko dopao, ja bih te zamolio da ga ja i pročitam, ako može. Moja malenkost je napisala. Ali vidi nešto je i Manja napisala sa velikim slovima, ali ne vidimo, da ubilo mi svetlom na slijepu skroz. Evo ovako, kaže moja malenkost, čim se takvim temima bavite, jasno je da problema osobnih ili ličnih, evo ja ću reći ličnih, osobnih je na hrvatsku, nemate nikakvih. Nemamo nikakvih problema i to je zaista jedan jako pozitivan komentar. Hvala moja malenkost na tome što si napisao ili napisala, jer zaista je tako. Nemamo ozbiljnijih problema lične prirode. A vidi sad, zamisli sad ti Nešo, mi smo sad pokrenuli live i mi počnemo pričati o problemima osobne ili lične prirode. Znaš što bi to tek ličilo? To mi nikad nije bilo jasno, ali daj mi samo sekundu jedno, pa ćemo se vratiti na to. Kaže, there is a movie about asteroids made. Ima film da je... My thing is translated in English for some reason.
Kaže, ima film koji je u vezi asteroida. Ja mislim da to onaj sa Bruce Willisom kad oni idu gore pa kopaju rupu, postavljaju bombu pa to se eksplodira, ne znam ni ja. Što kaže, I'm releasing asteroid on the movie. Kaže, puštam asteroid u filmu. I što kaže, mala malenkost, da vidim još jedan put. Ajde, pročitaj ti. Ajde, šta si me pitao, pa ćemo se vratiti na malo malenkost. Kaže, s kim se takvim temama bavite, jasno je da problema osobnih nemate nikakvih. Pa ja kažem, sad našto bi ličio naš live da mi počnemo pričati o osobnim problemima. Hoćemo to, evo, da demonstriramo u par minuta. Da ti kažem nešto, ako hoćete da vam kanal, ako imate YouTube kanal i ako hoćete da imate ogromne brojeve i ogromne preglede, samo dajte ljudima svoje lične probleme, nemojte ništa da učite nikoga ništa, nemojte pokazivati kako može se nešto lakše uraditi ili bašta zasaditi ili nešto što je korisno za vas ili za čovečanstvo ili za bilo koga u vašem okruženju. Nemojte ništa pametno da radite, ako hoćete da brojevi budu kako treba, samo budalaštinu, što god možete već da pustite, što više svađe, što više problema, što više tuče, ako možete da se pošamarate, to još to prolazi, brate, to su megionski pregledi. I onda se ja tako zapitam, evo skoro ja nisam znao da ti ljudi postoje. Neki Amdo, ne znam nija šta je, ne znam nija, negdje iz Bosne čovjek, ima neku ženu plavu, on malo ima oči one prljave. I ja sam letao na to slučajno, ja nisam mogu da verujem ja sam mislio da je to AI prvo. Znaš, ne mogu ja da verujem da svaki ljudi stvarno postoje. I onda pogledam, ljudi im primaju 90.000 pratilaca. I onda pogledam još koji video, ja ne mogu čudom da se načudim da 90.000 ljudi u stvari kliknulo da zaprati to. Ne čudim se uopšte. Objasni šta mi radimo pogrešno. To je posebna, ja sam ovo probao ovako ruku prema tebi da proturim, da vidim mogu da to šamarim, ali ne prolazi. Ne znam šta je u pitanju. Da učinim malo zanimljivijim, ali ne može. Znači da hoćemo, ne možemo. Ajde, uradi ovako. Ovako? Eto. Bravo, može se uskladiti, može. Samo treba vježbi. Uvježbat ćemo to za sljedeći put. Moraš i da jaukim, znaš. Dobro si. Ajde još jednom. Profesore, šta ti je? To. Svidio kako imam tešku ruku. 5 dana me gledam, moram da objasnim ženi, kako pravimo dramu na YouTube. Kaže, Desk, bilo je mnogo lažnih informacija ranijih godina na ovu temu, ali opasnosti svemira uvijek postoji. Lijepo je ovo što radite vas dvojica za promjenu. Hvala puno, Desk. Hvala. Manja kaže, nismo mi tako moćni leptiri da bi prizvali katastrofe, ali dovoljno je da leptir mahne krilima ovdje, a da na drugoj strani svijeta se desi katastrofa, mislim, to je tako. Da vam kažem, čudne su to stvari, ako znate išto o leptirima, onda ćete znati čime se hrane, da ja to ne spominjam ovako uživo. Na šta najviše slete. Ma da. Prelepa bića, ali mi dijeta loša skroz. Kaže, Manja, hvala Bogu da nismo tako moćni, ali kad pogledamo profesor učitelji, ostavljamo baš milion dobrih pomaka. Da, slažem se potpuno. Znači, svako od nas neki mali korak naprijed da napravi, to je veliki uspjeh svakako. Ja mislim kažem da smo bili dosadni, bit ćemo dosadni, nemamo mi problema i u tome je sad fazom. A lako izmisliti problem čovječe. A možeš ga napraviš za 3 sekunde. Tako je. Nije problem napraviti problem. Ma uopšte, ni najmanje. Evo recimo ti i ja sad možemo napraviti međusobno problem, posvađati se za par sekundi ako hoćeš. Pa jest. Da nismo normalni, možemo, što da ne. Da, ali pošto smo normalni možemo jedino odglumiti, jel da? Da, i eto imamo 31 prisutnog, 18 lajkova, niko ne klika.
zato što je normalno, a da si me stvarno šamario, znaš kako bi brojevi pokidali bi gore, pa ja usio bi mi se telefon. 100%. Ili recimo, nije samo, slušaj, svađa, tuča, takve stvari, zaboravio se reći psovke. Psovke su ključne u svemu. I to što sočnije psovke, znači što sočnije to bolje. I sad bismo imali gore 1000 ljudi koji nas gledaju, 100%. Jeste, ali šta ljudi sve psuju, pa to nije normalno, majke. To nije normalno. Ja ne znam, ja dok sam pio alkohol, pa kad popijem jednu malo više, odveže mi se jezik, pa izgovorim neke psovke, ali nikad nisam išao u neke detalje kao neki ljudi, Bože me sačuvaj, ne mogu da verujem čovječe. A dan danas evo gledam, ima fini kanala, mislim gledam ljude i onda odjedanput oni ubace neke, psuju majku jedno drugome, mislim nema potrebe, ja razumijem da to je neki naš humor, ja razumijem da to je neka, ali ajde da izbacimo humor, da se piša iza crkve ili džamije i da se ispoštuje ođe ili pop i da se ispoštuje država, da se ispoštuje zastava, da se ispoštuje kum, da se ispoštuje čovjek, da razumeš ajmo malo da promenimo, ajde da ne budemo poznati po rakiji, divljaštvu i lošim rečima. Ajde budemo poznati po nečem plemenitom, nečem pametnom, nešto što smo mi uradili, niko nije drugi uradio. Evo, na primjer, naša teritorija je bila prva teritorija na svetu koja, ako je rob ikad stao na našu zemlju, automatski više nije bio rob. Bio je oslobođen rob. Zašto nismo poznati po tome? Ne, ali smo poznati po šljivovici. To meni izubo glavu, zato što sami smo sebe unazadili i ima onaj fazon što kažu, čim se budala ponosi, to se pametan stidi, jel tako? Da, tako je. I tako to mene izuve sipala skroz. Evo je Dina je s nama, pozdrav za Dinu i za njen kanal, ljudi, zapratite ljude, upravo su udarili 1000-darku, nisu mi verovali da će skupiti 1000 pred nove godine, baš sam video danas. Također. 1000 pratilaca i samo napred, sad tek počinje faza. Tek sad počinje. Misliš samo da udarim 1000? Ma 1000, kad dođe 1000, neko ti bude najlakše. Sad je problem. Primijetio sam, da, primijetio sam, jesi završio, oprosti Nešo ako sam te prekinuo. Jesam, samo sam to teo da kažem, da jednostavno me izuva me sipalo, nije to samo za Srbe, to je za sve, i za Hrvate, i za jer u sistemu se nas napravi da budemo divljaci, a u stvari imamo više civilizacije nego što mnoge druge države imaju, ali eto. Pa vidi, gledam neki dan parodiju jednog momka na TikToku koji dolazi u Bosnu i počinje da se ponaša onako kako se inače ponašaju ljudi koji dolaze iz inostranstva, vraćaju se ovamo u naše zemlje, jel? I onda čim dolazi u Bosnu, on odmah, gužva onu kutiju od cigareta, otvara prozor, baca ih kroz prozor, on odvezuje pojas, jel, naravno više mu ne treba, i nagasi, počinje žvaku, neku stavlja u usta, on kao žvaku, tako dalje, Mislim, hoće da pokaže taj baš onaj krkanski, mi kažemo krkanski, taj neki mentalitet. Pljuvanje po ulici, duvanje nosa i tako to. Po kojem smo također nekako poznati, ja ne znam koliko si ti, recimo ja sam radeći diplomski rad, radio sam od Andrića Travničku hroniku za diplomski. Da. I to iz perspektive postkolonijalnog teorijskog diskursa. U stvari smo mi na neki način bili stoljećima kolonizovani. Kolonije, znači imali smo okupator, imali smo Tursku koja nas okupirala, pa onda Austro-Ugarsku, pa onda poslije utjecaj tih drugih raznih zemalja i tako dalje. I kad nismo bili svoj na svome, do možda danas. I šta se dešava da smo mi postali jedan dobar Balkan, govoreći o Balkanu cijelome, izvor priča za romane, priča za filmove, priča za kao neki divljaci, ko što recimo prije bilo ide Tarzan u Afriku, odnosno idu ljudi u Afriku, nađu Tarzana i tako dalje.
I tu su bile atraktivne teme. I onda su pronašli teme kod nas ovdje. Zašto? Smatrajući nas divljacima, smatrajući nas nekim tamo, ne znam, nija narodom koji je bio kolonizovan, pa sad nailaziš tamo na njih ko na neka ljudožderska plemena i slično. Jeste, a jeste, joj, Sve ne znam. u negativan kontekst o nama. Ja. Ajde, možete pročitati malo ove poruke da vidimo, jel vidim nešto ispisano svašta, baš kažem ti, ovo mi svetlo. Može. Evo kako se zove, reče mama, znači Dina. Hvala, vjerovao si u nas. LDS kaže, tako je, treba činiti dobra djela uz osjećaj empatije, razumijevanja i poštovanja, tako je naravno. Primus tebi lajkove šalje. Senad Đanković kaže, dobro večer svima na live-u, posebno pozdrav domaćinima live-a i velika podrška. Senad je Dinin muž, tako da pozdrav i za vas, Senade, i hvala. Hvala na svemu. Na kraju, da li si rekao, Milijena, da se zove dobro je da nismo svi isti, jer današnje vrijeme ima svašta i svačega. U moje vrijeme je bilo bolje nego sad se ne zna ni ko pije ni ko plaća, nije više kao što je prije bilo. Pa možemo i o tom pričati, kako je nekad bilo, kako danas, tako. Pa da ti kažem, možemo i o tome pričati, možemo i o svemu tome pričati, ali da ti kažemo, starije generacije su se promenile. Mlađe generacije su mnogo bolje nego ove starije. Najiskrenije, evo ja vidim, mlađi više imaju poštovanje nego ovi stariji. Mlađi će otići pokupiti svo smeće uz autoput, uz magistralu, po ulicama, po reci. Išli smo i Dana i ja, išli pomagali, razumeš, kad se organizuju, budemo vreće, znaš koliko naroda skupi, nije normalno. I to su samo mladi ljudi, bre, do 25-27 godina najviše. I onda a stari su ti koji bacaju. On krene na petkan i on je na traktor natovario kauč i on će da ga baci u reku jer mu ne treba više kuće, razumiješ? Mislim, meni to je, objasni mi sad to. Je sada, opet s druge strane, mi svi krivimo mladi ljudi bre pametniji od nas. Mlad čovjek je neko naučio da vodi računa, jer se možda boji kazne, ne znam ja šta, a stariji sve nešto misle, ma ne može meni niko ništa, razumeš, ovo je moja, ja ovdje dolazim 100 godina pa mogu da nastavim, u tom nekom fazonu su, nema pojma. Da, ja bih samo složio se s tobom u tome da su mlađi bolji svakako nego mi stariji i kad pogledamo kakvi bi mogli biti mlađi, budu onakvi kakvih ih mi, da tako kažem, napravimo, odnosno mi smo ti neki uzori, mi smo neko ko treba izvršiti neki utjecaj na njih. Znači mi spadamo u te generacije koje su izmislile internet, koje su izmislile i mobitel, to je ono što je njima danas glavna okupacija. Znači oni teško mogu izdržati u školi jedan čas, da ne uzmu taj mobitel, da ne pogledaju tamo te neke poruke ili ne znam nija šta već. To je postalo bukvalno teška ovisnost. Pa jest. Mislim da to na neki način mladima pravi problem. Jer se onda oni ne mogu posvetiti nekim važnijim stvarima, ali imamo izuzetno pametnu mladost. Mladost koja može napraviti čuda. Samo je pitanje kako će oni usmjeriti tu svoju inteligenciju, pamet, sposobnosti i tako dalje. Na njima je naravno. Mi ono što smo radili smo, ono što smo radili krivo, to je krivo, a krive drine, zna se, teško se može ispraviti. Mislim, nema tu šta. Tako da, vidjet ćemo, pred nama je. Mislim, pred njima je. I pred njima je, ali misliš da oni znaju za ovu kometu? Možda su čuli, jel? A slušaj, ja ih ne bih sad još upoznavao s tim. Ne bi, jel? Pa šta, ako se dogodi, ako se ne dogodi, nikom ništa, jel? Tako je, ja sam tebi rekao, znači ja sve nade polažem na nekog superjunaka. Ma da. Nema potrebe uznemiravati djecu, što? Nećemo ih buknuti, spavaju mirno. Ako ništa, ima i Will Smith, pa će on biti ona zadnja legenda. Će da hoda sa kućetom i da ubija zombije.
Još ako mu kosa poraste, bit će još pametniji. Još pametniji. Bože dragi. Nego šta ti misliš, bre, jel bi ko od mlađih uspeo preživjeti, ne daj Bože, stvarno nečega? Jel bi se znali snaći? Pa vidi, s obzirom da nijedan dinosaurus nije preživio, ja sam baš skeptičan. Jedino što smo mi, vidi, imaš ti sad ja mislim da i tu u Americi ponajviše atrakcija, pravljenja onih atomskih skloništa. Da. Ima čak i film o tome kad nakon koliko godina napusti to sklonište, sin je i rođen u tom skloništu i on je sad Da, ima 30 godina nešto, da. Ma ja, tako nešto ne izađe iz tog skloništa i dođe u New York koji je sad totalno drugačiji nego što je bio kad je on bio dijete, kad je tek otišao u sklonište. U stvari nije on rođen, nego je otišao, tako nešto. Da. I možda u stvari i rođen, ali je došao sad u taj svijet i ne može da se snađe, apsolutno. Uglavnom, sa dosta zaliha, neko sklonište koje bi zaista zaštitilo u potpunosti, pročistilo taj vazduh da se može disati unutra, ili neki kisik smješten nekim bocama kao, nemam pojma, evo kaže Primus, oni se zovu preperi, jel? Preperi, da. 100.000, da. 100.000. Ima ih u Americi koliko doćeš, jel? Preperi, da. Oni što kažeš ti, to se ukupavaju, bre, to je organizacija naš koja, bre, boli glava. Dragice, pozdrav za... Da. Sad, najveća ironija u tome je, recimo, da taj asteroid pogodi baš u jedno od tih skloništa njihovih. Ma meni je najjače bilo, kad sam bio u Americi, kad su pričali da će, ne znam šta će se dogodi, isto neko tako, kraj sveta, pa ti se ti preperi napalili, bre, pa uzeli kredite, to su $100.000 pozajmili od banaka. Da. I trebalo je da se dogodi, kad se nije dogodilo, sad treba pare vraćati. To je problem. To je njim najveći problem, ispošto oni sad moraju taj novac da vrate. A ima još jedan fazu, može samo da se zakopa pod zemlju, da je napravio svoje sklonište i to je to. U pravu se, znači to može poslušiti kao grobnica već, pa da. Nije loše, naravno. Pa će onda to za buduće neke generacije koje su preživjele, za nekih 2-3 hiljade godina otkopavati, pronalaziti tu stare mumije, nije mumije, grobnice, mislim, katakombe. Da. O Bože. Bojim se ja Primus asteroida, mislim, ove na svijetu, pa šta znam, ne bojim se ni njih jer ne pratim vijest, evo kako rekoh, tako da ne znam. To mi je najveći problem u stvari. Ja sam poput onih majmuna što jedan drži ovako ruku, drugi ovako, a treći na ustu. Tako se ponašam u zadnje vrijeme. Nekako mi lakše što mogu, mislim, nije pametno. Nije najpametnije, ali nije ni loše. Sad kad si spomenuo ove sa prepere, čega sam se sjetio, jer to za vrijeme korone se desilo masovno nomadstvo u Americi. Ljudi koji su prodali kuću, prodali stanove, kupili kamper i krenuli nomaditi. Razumiješ? Nije, rade to odavno, oni žive u automobilima, žive u minivanovima, razumeš, to je krenulo sasvim slučajno, znaš, jer u svemu što je počelo se događa, stanarina je postajala sve skuplja i skuplja. I onda su skontali da u Kini to rade već zadnjih 50 godina, nije to od juče, razumeš. I onda jer nema, u Japanu, u Kini da je skupo, razumeš, on radi, on ne može da podnese, razumeš, troškovi, onda su našli fazon da žive u svojim automobilima i onda je to krenulo po svetu. Da ti kažemo, mnogi od njih su napravili super. Samo i sa tim treba biti pametan. Ili ima oni koji su uzeli autobus, oni uzeli školski autobus, brate, da on njega nema gde parkirati. Tebi treba da budeš, da parkiraš bilo gde, da niko ne zna si tu. Ne, nego ti hoćeš i kupatilo, hoćeš i kuhinju, hoćeš da imaš i dnevnu sobu i spavaću i beži, bre, i sobu za goste.
Ma i ovo, to treba bude čisto za preživljavanje. A to je, krenuo je taj trend odavno, a ti isto i ti Doomsday Preppers, ja mislim da čak može i na YouTube ima, vjerojatno se nađe onaj linkovi. Oni su pravo interesantni, mogu ti reći, ja sam te serijale gledao. Jer bukvalno nije napurano, živa je istina, da on veruje u to da će doći kraj sveta, da su oni su toliko organizovani, nastavniče, ti nemaš verovati, da oni imaju konekciju sa tamo nekim koji je u drugoj državi, isto tako, imaju dogovor, u slučaju da se u mojoj državi dogodi da ovde se otišlo dođevala, da on mene primi tamo, mislim, to je network, to je ono baš mreža. Mogu ti reći da sa neke druge strane, mislim, nije to neka loša ideja da se ljudi opet drže nekako zajedno, da se povežu, ali s druge strane, ako stvarno dođe kraj sveta, da li stvarno želiš da budeš taj koji je zadnji da hoda? Pa vidi, ako dođe kraj svijeta, ja ne želim da za prijatelji imam takve ljude, tako da mi je to ono... Ima i te. Radije ću ovako s ovima koji nisu o tome razmišljali, pa šta bude. Ako bude sreće kakve da preživim. I znaš šta mi je recimo kao djetetu bilo, valjda zato što sam nekako odrastao u nekom siromaštvu, nestašici, a i rat je isto tako dosta uticao na to. Razmišljao sam da se desi takva neka kataklizma, katastrofa, da ostane jedan od rijetkih živ i da onda krenem po tim radnjama, prodavnicama, samoposlugama, snabdjevat se čim god poželiš, hranom, ovim, onim. Mislim, sve ti besplatno, to je neki, hajde da kažem, neko zadovoljstvo u svoj toj nesreći. I to bi se za 2 nedelje zasitio, šta onda? Da, šta sam još pomislio, morao bih razvrstati tu hranu, što je pred istek roka da to prvo pojedem, pa da onda mogu malo. I šta još, gledao sam onaj film Nomad, ja mislim da se zove Nomad, mislim da je dobio i Oscar prije koliko ima 4-5 godina, tako nešto. I mogu ti reći da je to stil života koji je meni izuzetno privlačan. Ne mislim sad na ove propere i te koji se kriju i koji zamišljaju tu neku kataklizmu, nego ljude koji su se zasitili sistema, koji su u potrebi za slobodom krenuli u takav jedan život, težnju za slobodom. I oni sad, recimo, putujući tako iz mjesta u mjesto, pronalaze neke sezonske poslove ili privremene poslove da bi nešto zaradili privremeno dok su tu, da bi mogli preživjeti, da bi mogli kupiti sebi hranu i slično, snalaze se dakle na razne načine i ne vežu se ni za što, apsolutno. I to mi djeluje mislim, imam u sebi to nešto, da mi je ta neka sloboda. Razumem te potpuno. Mi smo dosta smo vezani, evo ti si napravio tako nešto, recimo. Izašao si iz sistema, ti i tvoja supruga, naravno, vas dvoje. Da. Izašli ste iz tog sistema i proizvodite svoju struju, gledate da što manje imate ovisnosti od sistema, odnosno od drugih ljudi. Međutim, treba dosta hrabrosti za to. I mislim da kod nas ovdje, u ovim našim balkanskim zemljama, teško da bi se tako nešto moglo. U Americi, recimo, nije problem, seliš se ko ptica malo na jug, kad dođe zima, gore na sjeveru i tako dalje, kružiš, Malo ko radi ovo što smo danas uradili. Malo ko radi. Sve što vidiš na internetu, dosta je laž, dosta je fazon, dosta je, ja to njih zovem ratnici vikenda, ne znaš. Jer onda oni za vikend, onda oni glume, to ne znam šta i oni to sad predstavljaju čisto da se snime, znaš, ali... Razumijem, da. Ne vidim, možda ima par njih koji su stvarno u tome i oni su većinom naljasi gore, da je bukvalno osuđeno to. I onda gledao sam njih i onda tačno možda vidiš po čovjeku i po glasu i po očima i kako se kreće, mislim, ja mogu sada ga skontam ili on laže ili pravi. Jer ti bukvalno kad se zarobio negde 3 nedelje ti da ne izađeš iz svoje kuće zato što je napolju katastrofa, da je napolju katastrofa, da je bukvalno sneg do očiju, da jednostavno sve, jednostavno ne možeš nigde da ideš
Drugačije ti u mozgu. Drugačije tvoj mozak to podnosi. Nije više sad ću sesti auto i odu u prodavnicu. Ne, nego bukvalno moraš da vodiš računa o onome što imaš, mada ako nešto živiš ovakav život bio bi lud da planiraš da ideš u prodavnicu svaki dan, mislim, to se jedan put mesec dana odeš u prodavnicu, nakupuješ i da budeš miran, što bi rekla. Ali dosta njih laže i onda mene to nervira, znaš, a ima dosta njih koji žive u automobilima, evo što kaže Primus kao Lola, kanal Lola iz Kola, naš čovjek, ja mislim, ja ne znam odakle živi u Americi. Mislim da je negdje uključen sam s tim što sam malo skeptičan i vezano za njega, da li zaista živi u tim kolima i to. Ja mislim da živi, na način šta radi i kako radi, ja mislim da je ono legit, da je totalno da je skroz pravi. Jer osjeti se kad neko laže. Možete da budeš milion kilometara, osjeti se kroz ekran. Moram ti reći, skeptičan sam prema ljudima koji kriju svoje lice. Ne znam, ako krije lice, onda tu može biti da krije još nešto, razumiješ? Nije mi baš leto. Razumijem te potpuno što se toga tiče, ja isto mislim, ako već snimaš što snimaš ako se kriješ, razumiješ? Upravo to. Ne moraš otkriti identitet potpuno s time i prijezme, ostalo, mislim, to apsolutno. Evo i Dana ja sam ovde, pa niko ne zna gde živimo, razumeš? I ljudi kad nas negdje prepoznaju na ulici, razumeš, oni i dalje ne znaju gde mi živimo. Pa to je okej. Da, i sada da ja sad krijem lice, mislim, što bi sad krivio, razumeš, razumem da neki ljudi ne žele da pokažu lice, možda ima neki ožiljak, možda mu fali oko, jer razumeš, ali opet s druge strane, kakve to veze ima, razumeš, ti si dalje živo biće, i za mene i za svakoga. Ja verujem u ljude kao ljude, a što kažeš ti, ako kriješ lice, ako te ja ne mogu pogledati u oči, da ja stvarno vidim ko si ti. Da, upravo to. Razumijem, recimo, ima jedan kanal koji pratim, zove se Auditing Britain. U pitanju je čovjek koji snima policiju uglavnom i njihove postupke i čak nastoji da isprovocira određene njihove postupke, odnosno ponašanje, da bi pokazao javnosti šta su naša prava, naša kao građana i šta policija zapravo smije i kako smije postupiti u određenim situacijama. Jako dobro i zanimljivo, ali on je logično sasvim da krije svoj identitet i on ne pokazuje lice, snima ispred sebe, apsolutno ne utječe. Nema ni za tim potrebe, da ti ideš i da ti čaškaš đavola, ti ćeš naleti na pandura kako ga dupe bole će da izgubi posao. I ti ćeš mu staneš na žulju, polomit će ti kičmu, bez veze da izgubiš i zdravlje, i tek onda da izgubiš identitet. Jer postoji jeste u Americi, nema pravo za ovo, nema pravo za ono, ali isto tako ja mogu tebi, evo sad mogu da ti kažem, da policajac u Americi nema pravo da ti traži ličnu kartu. Jednostavno nema pravo da traži ličnu kartu. Ako nisi prekršio nikakav zakon, jednostavno u Americi nema pravo da traži ličnu kartu. Kod nas je opet drugčije. Kod nas ima pravo da ali isto tako, bar u Bosni, ja imam pravo znati zbog čega on traži moju ličnu kartu. Tako da ga mogu prije nego što dam. Ali može jednostavno reći rutinska kontrola i to je to. A šta kriješ? Što da mu ne daš ličnu kartu ako ti traži ličnu kartu? A ti iskreno kažem kako ja razmišljam. Ako meni traži ličnu kartu, znači da postoji nešto oko mene, u toj okolini gde sam ja, neko ko verovatno liči kao ja, ko je verovatno opasna ličnost i on sada gubi svoje vreme sa mnom, zato što se ja nagađam s tim da li on ima pravo ili nema pravo, mjesto da juri onoga, a on tamo iza ćoška neko bode nože. Razumeš, o tome se radi. Znači, za naše dobro, ne samo nekakva glupost koju neko izmislio. Kaže Primus, ako pročitam ove komentare, kaže da Lola zaista živi u kolima, dobro, i kaže također moraš kriti lice u današnje doba na YouTube previše hejtera. Pa ne znam kako ćeš hejtere blokiraš, da, ostalo, mislim, i kad kriješ lice, hejter će se naći, mislim, džaba ti to, nema tu.
a Elite Desk ti kaže Neša da je pričao već tebi o tome, nemoguće je to uraditi u našoj zemlji, to jest u dvojica sistema, jer su ljudi u 60% puka sirotinja, jedva preživljavaju i ne mogu da odu ni svoje ulice. A Drago kaže, možda je samo ružan pa krije lice, jel? Pa sve je moguće, razumeš, mislim, možda čovjek možda se čovjek ne osjeća, ono što bi rekli, slobodno svoj koži. Bača Beli, isto odličan kanal, zapratite njega. Pozdrav njega, molim vas, pogledajte. Primus kaže da ni u Austriji ne postoji zakon da moraš imati lično u sebe. A ja, ali to sam teo da kažem, u redu je što ne moraš da imaš, ali zašto, ako već došao kod tebe, zašto mu ne daš i on će te pogleda tvoju ličnu kartu i on će ti kaže hvala, doviđenja i to je to. Ima malo više kontradiktornost tu u toj Engleskoj, u toj Americi, njihovim zakonima. Recimo, znači, on ne mora dati svoju ličnu kartu na uvid, ali istovremeno on smije potpuno da fotografiše, snima policajca i čak da traži od njega broj njegove značke i tako dalje. I sve to istovremeno da snima. Tako da, malo je tu kontradiktorno, znači, dovodi tog policajca možda u opasnost, jel nekako. Da. Evo, moram ovo reći sada, evo Ana ovde noći napisala, kaže, svako ima svoj stil na YouTube-u i svako bi trebao da poštuje tuđe želje. Mi se slažemo s tim, Ana, to uopšte nije sporno, nego što ja kažem, što i nastavnik kaže, ja sam ovo zapratio, gledao sam ga pa sigurno 6 meseci pre nego sam rešio da ga zapratim. Samo zato što kaže nastavnik, nisam verovao da je pravi, nisam verovao da je istina. Meni dosta laži, dosta prevara. Dosta mi je više kad neko kaže ja sam napravio kuću, a onda se okreneš, pogledaš, ima tim od 20 ljudi, bagere i dizeli. Meni je toga dosta. Ali što kažem, ako svako nek radi kako misli da treba da radi najbolje. I što ja kažem, Lola je jedini kanal za koje ja znam, da je u stvari ima brojeve, a da nije pokazao lice. To me iznenadilo, mogu ti reći, ali samo zato što je pravi, samo zato što ipak nakon toliko gledanja sam shvatio da čovjek ne laže, da je čovjek istinito živi, čovjek u autu, u kućici, nije bitno sada da živi, kako se snalazi, šta jede, šta razumeš, tako neke normalne stvari, što kažeš, taj neki nomadski život ima. Ali mi je mnogo duže vremena potrajalo da kliknem da njega zapratim nego tebe. Tebe sam odmah video i znao sam ko si, šta si, vidio o čemu se radi, klik i gotovo. A što kažeš, uvek postoji to nešto, ja moram neko za ljude znati jedno vreme da bi sebi dozvolio da je zapratim. Evo ja sam zapratio i Ana ode noć, žena želi da otvori svoj kanal, ja mislim da već ima svoj kanal, da već radi live, nemam pojma kako žena izgleda, ali meni to više nije ni bitno, zato sam ja to isto ženu vidio na mnogim live-ovima kao moderatora, ja već imam neko poverenje, ali da se samo pojavilo, pa ništa toga. Nema ništa toga. Ja sam samo iznio jednu pretpostavku, odnosno određenu dozu sumnje, ali naravno da moja sumnja apsolutno ne mora da bude realna, odnosno opravdana. S druge strane, potpuno kažem da i svako gradi svoj YouTube kanal onako kako hoće i da čak ta neka misterija, skrivanje lica, ima određenu dozu privlačnosti, tako da je u tom smislu razumijem to i čak i podržavam, naravno, u svakom slučaju. Samo što smo ovdje nas dvojice iznijeli smo svoje mišljenje o tome, odnosno postavili smo pitanje zašto se kriti, to je to. Ali najvjerovatnije da je upravo ovo što sad govorim, znači da se pokuša kroz tu jednu misteriju privući publika i držati naravno i pažnja, jer uvijek je to što manje znaš, više se stvara tu neke fame oko toga. Recimo, meni su uvijek poznati ličnosti bili nešto fantastično. Ja sam to prije, naravno, sad više ne, dok sam bio mlađi.
pa recimo neki poznati pjevač, poznati glumac, pa malte ne da nije čovjek, nego nešto iznad nas, ne znam, ja i Da. tako. I ono, da ti ga je srest negdje na ulici, pa samo da ga vidiš, ono, to ti je poseban doživljaj. Kamoli pričat nešto s njim ili ne znam, rukovac i tako. Ali idi zaprati Lolu, Lola je original, Lola je original. Ja Lolu baš volim, gledam. No, i čak ponekad i gledam njegove live-ove, apsolutno, državam to što radi, nije uopšte problem, samo eto kažem, mislim, imao sam tu određenu dozu sumnje, ali evo ljudi kažu, tako je, mislim, ljudi koji ga duže prate i tako da nemam potrebe ni ja više da sumnjam u bilo šta. Da. Ajde, hoću ti pročitati ove komentare, ima na to sada. Hoću, naravno, hoću, zašto da ne. Da vidimo. Malo je Manja pisala na slovenskom, pa sad ja ću to teško. Ana kaže, svako ima svoj stil. Svako ima svoj stil na YouTube-u i treba poštovati tuđe želje. Upravo, Ana, to sam na kraju rekao. Bravo. Ajde, čekaj da onda ja pročitam na engleskom. The more open we are, the more trusted. A kažu što god smo više otvoreni, ljudi će nam više verovati. O tome se radi sve. Ma i to, da, bravo, da. Manja je napisala nešto, bolj kod smo otkriti, bolj nam lahko verjamejo. Aha, bolje kad smo otkriveni, lakše će nam vjerovati. To je to, vjerovatno. To je to što sam pročitao. Aha, da. Manja kaže, ni se nam treba kriti. Možda... Ne trebamo se kriti, pa dobro, da. Odlična konverzacija, pravim urmašice i uživam u ovom live-u. Nisi nam trebala to napisati da praviš urmašice. Ja odmah sad razgledam, je li Alma napravila šta slatko da pojedim ja. Pozdrav Bača, dobro, pozdrav i od nas, naravno, pozdrav Dina, pozdrav Senada. Taki smo se rodili, smo čudežne Arave, dobro. Ja sam razočaran kad sam vam vidio identitet. Šali se, ali da se ne šališ, mislim, lijepa konstatacija. Primus kaže, nastavnič, ja ne dobijam obavijest od tebe, ne znam. Ja ne dobijam obavijest nije to. Nemam pojma što je u pitanju. Lolo iz Kola su prepoznali njegovi poznanici, kažu mu gdje si, Rade, nemate dugo, dakle zove se Rade, je li dokazano da ide zemlja asteroid, pita Pavlović. Nije dokazano, Pavloviću, nemojte se brinuti. Lola je legenda i meni zanimljiv, a naravno, slažem se. Ja ga zezam da ide ustan i bit će Rade iz zgrade. To je net Voyaging Profonder, kako se tipa, nisam siguran. Što kaže, Primus se hvala puno, hvala na donaciju. Primus nam se pogurao, kupujemo instantno kafu, da možemo da pijemo, da mučkamo i hvala Primuse, hvala od srca. A nisam ovo vidio, I tease him with the guest suspension of the move into partners and they'll... Oh boy, yeah. Pavlović kaže da neka stranaca. Mi smo, možda da razjasnimo gospodinu Pavloviću ili gospođi, ne znam, mi smo postavili hipotezu, dakle, hipotetički smo zapravo zamislili šta kad bi se nešto tako desilo. Nismo, nije nikako... Da, i to je jednostavno tema naše šta kad bi bilo, eto, tako, u tom smislu. Ali nije glavna tema, u stvari jeste glavna, ali imamo dosta sporedni, možemo pričati bilo o čemu nije bitno. Glavna je tema skroz, nego da ti kažem, ako se glavno nešto zrekne ovdje, ako ćemo svi za Ameriku, svi trebamo Lolu da tražimo, Lola već zna kako i gde i šta. Lola je dobar. Lola je dobar, ozbiljno ti kažem, Lola je skonto fazo. Nisam ja ništa loše od njega ni čuo, ni bilo šta drugo. Samo kažem da sam izražavao određenu dozu sumnje za to da li zaista živi cijelo vrijeme u tim kolima ili je to čisto da bi privuklo pažnju publike, sad to je ovo dosta. Ja zgarant, a mislim, ako nije, onda me uspeo. Sve ono što sam vidio, gledao live-ove i pojedine videa, nikad nisam vidio ništa apsolutno loše. Čak naprotiv, ja sam pretplaćen na njegov kanal i pratim ga, naravno. Kaže, Pavlović od nas je van
išao, šta ako vanzemaljci dođu da nas okupiraju? Tu su oni već. Je li? Aha. Ja bi se njima svakako prepustio. Mislim da je to okej sasvim. Ako su među nama i toliko se dobro znaju sakriti i toliko dobro znaju da gledaju svoje posla, i ja bi, brate, sutra. Pa majke mi, on samo gleda kako ovaj poludeo svet oko čega se svađa. Njih boli dupe. Mislim, ako bi došli, vjerovatno bi imali nekog interesa da urade određene eksperimente na nama, jel da obave eksperimente? Ja, da. Pa bilo je onih filmova kada ima i to, ja mislim na Discovery je bilo, kad pričaju kako su ih oteli vanzemaljci, kako su radili ispitivanja, ma to je meni revija, brate, mislim, znaš. Da. Oni su rešili sada provale meni u kuću u sred noći da mene ukradu, eto, baš mene, Nenada Simića, u Srbiji, negdje na planini, baš su mene našli da mene ukradu, i zato što ja imam najbolju kičmenu moždinu na svetu, pa će oni to da izvade sve iz mene, da pregledaju, pa da vrate, i onda da me vrate kuću u moj krevet, a to stvarno moraš biti nekim teškim drogama, brate. Griješiš, nije zbog kičmene moždine, nego zbog tvog šešira, razumiješ? Ovo je Dana pravila. Nisu vidjeli nikad nigdje. Vidiš, ovo je Dana pravila, Dana ne plava šešir. Ručni rad, to je to. Ručni rad. Uzmeš šešir sa temua, vidiš. Ja sam dugo imao želju za polucilindrom, znaš. I zahvaljujući Kinezima, samo se nadam da to nisu mali Kineščići tamo, koji prave ovakve stvari. Da, jer ima i tih informacija, pričaju ljudi svašta. Da. Vrlo povoljno, vrlo jeftino, doduše djeluje ko da je od kartona napravljen, ali barem ima taj neki oblik, sve to što sam ja tražio. Od kartona? Ali ne pričam o širima, nego šta sam htio reći malo prije, evo sad sam zaboravio. A vjerovatno ću se sjetiti poslije. Nije ni bitno. Ajmo mi nastaviti s pričom. Pročitaj, ja mislim da Primus još nešto napisao, ne vidim, ne mogu. Morate da odblokirati. Malo smo zapostavili komentare. Nenade, dobar gost, elokventan i dobar retoričar. Hvala puno Primusu, ako misliš... Hvala Primuse, hvala. Ovog pod šeširom. Neće nas ni oni plaći da nas se otarase, ni vanzemaljci. Mi smo za vanzemaljce babaroge, vanzemaljci plaćaju svoju djecu sa nama zemljanima. Nedavno vozim se autom, bila je Alma sa mnom, i vozimo se mi kroz jedno selo ovdje u Bosni, i selo je, ja bih rekao, prilično veliko, mislim, i dosta je ljudi tu. Međutim, ljudi su u današnje vrijeme zatvorene u kućama, normalno, u koje je doba dana. Bilo je vrlo rano, mislim, relativno rano, bilo je oko 9 sati ujutru. I na sred livade između dvije kuće pasu srne. Razumijete? Znači, srne pasu sasvim normalno, ko da su sred neke šume, nemam pojma. I sad ja sam stao autom i otvorio prozor, mi gledamo u njih, gledaju srne u nas. Kaže meni Alma, vidi kako su lijepe i tako dalje, mi pričamo o njima, ja nastavim, kažem, šta ti misliš, šta su one tek pomisle o nama. Rekli su, eno kaže, one dvije one ljudotine, kaže, stale, gledaju nas. A ovaj drugi kaže, šta li oni rade ovdje, što će ovdje i tako dalje, pitaju se nešto. Šta mono svetli ruci? Ja, malo mijenja te perspektive, znaš. Ok, i što se tiče zemaljaca, može se to primiti. Upravo si što ti to kažeš. Evo, mi kad smo ovdje preselili, prve godine nismo mogli da vidimo bukvalno ništa od životinja. Maltene ni guštera, ni zmije, ni ništa. Evo, prošle godine i pretprošle godine baš krenulo, prošle godine, ove u stvari godine, ove i prošle godine moram reći, da se toliko smo se nekako, ja mislim, uskladili jedni sa drugim.
razumeš? Gušteri su naučili da ih ne ubijamo i pauk je naučio da ga ne ubijamo. I razumeš, jer pauk, ja sam ostavio gore, nekom pravi svoju mrežu, mi ovdje nemamo komaraca svakako, razumeš? I ako neki naleti, pa neka ga on pojede, razumeš? Onda onaj gušter dođe i liže mi prste na nogama. Mislim, eto, šta ćemo dalje? Razumeš? Onda imamo one puhove imamo, znaš, pa veverice, pa sve, a sve je to neki, što kaže moja Dana, kad ustane ujutro, kaže, tačno neki ritual, kako se kaže, ritual imaju. Prvo krenu gušteri, pa onda prođe ono zmije, imamo par otrovnih zmija, žive ovdje iz Kukorina, ovdje pre naše kuće. Izađu one poskoke, izađu ono ovdje svojim putem, sunčaju, traže hranu, ne znam ja šta, ali svi živimo zajedno. I neverovatno je kako nikom ne smije, samo je bitno da slučajno ne staneš na nešto, da ne ubiješ ili te zmije ne ugrize. Ali sve ostalo, isto tako i sa tim životinjama, sa tim jelenima, što kažeš. Oni su vjerojatno, to je prvi put da su vidjeli čoveka da stoji, da gleda u njih. Dugo, što kažeš, ili će sela prazna, ili svi u kućama. Da. Jednostavno, životinje su sve bliže ljudima, jer ljudi, što kažem, malo prije zatvaraju se u kuće i nema tu više, a onda ko još uvijek hoda u prirodi, kroz šume i tako dalje? Malo ko i onda su životinje, dobro znam, i ja isto, ali malo nas. Pa malo nas. Je bila pjesma, idu kroz šumu, jer ljudi idu na livadu, kose sjeno, pa onda skupljaju ga, pa pjevaju i tako dalje, sva ta buka koja se stvarala, tjerala je životinje. Međutim, danas toga nema, da zarastaju i to je Evo da pozdravimo lutajućeg reportera i jedan izuzetno dobar kanal. Pozdrav veliki. Pratim ga isto. Bravo Nešo, naravno ja preporučujem također da ga zapratite. Mnogo lijepih priča, sadržaja, zanimljivih ljudi, zanimljivih baka. One bake su stvarno. Ja. A šta imamo iznad, šta je napisala Manja? Lutajući zna s njima komunicirati na pravom nekom lijepom, simpatičnom nivou, da tako kažem. Jeste, na nekom opuštenom nivou, no nije... Lazo, njega pčele poznaju kad dođe na pčelinjak. Vjerovatno ga bodu, bockaju, šta li? Lazo inače ima veliki pčelinjak, znaš, u prirodi, u šumi, odnosno na svojoj livadi, u svom rodnom mjestu, na svojoj rodnoj grudi. Da. Evo šta je Manja napisala, i Manja isto pravi kape. Ona isto pletenu kapu, njen ručni rad. Aha, super. I šta imamo ovde, Lazo kaže, my God, when I come to the... Aha, to se već pročito. Sam upravo rekao, evo, Mr. Rusija, pozdrav veliki, Mr. Rusija, sreće da nisi bio ranije, pošto smo spominjali Amerikance i njihove ove super junake koji bi spasili zemlju od asteroida, vjerovatno da se ti ne bi složio s nama, ali dobro, nije to ni bitno. A Rusa nismo spominjali da se ne hvale ni sa čim, tako da šta ću? Oni samo pojave i kaže, imamo vakcinu za rak, nisi hvalio 100 godina. Da, meni je recimo užasno žao bilo, Lajke, kao dijete, kad su nam pričali da je Lajka prvi pas koji je poslat u svemir, i ja sam pitao učiteljicu ili ko je već nama o tome pričao, ne mogu se sad sjetiti, je li Lajka živa se vratila na zemlju, kaže nije, meni je to bilo toliko tužno, tako mi je bilo žao. Znači, Lesi se nije vratio kući. Ne, Lajka se nije vratila kući. Lesi se još uvijek vraća, samo da znaš. Još uvijek vraća. A vi još ko nas su pričali na hrani prasići i ne daju dugmići. Kad su poslali prasad u svemir i čoveka da ih hrani. Samo hrani prasiće, ne diraju ništa. Samo njih. Ne to uopće. Da. Pa vidi sad kad čovjek bilo šta hoće da napravi, ne može ništa bez životinja. Životinje su nam tu, krenuši od miša koji je kao pokusni, kunić, nešto na čemu se testiraju, isprobavaju lijekovi, isprobava sve živo. I opet mi na kraju možemo da tu neku životinju
jednostavno ubijemo, ostavimo negdje i slično. Ja ne A mogu, brate. toliko nam koristi donosi u životu. Ja to, Ja ne mogu. malo mi to ono, Ajde, shvatilo sam. kad završim ovaj live, moram da nađem video, stavit ću ga u shorts, kako imamo pacove, one vodene, znaš. Da. I pošto leti, ovde su nam otvorena vrata, razumeš, konstantno imamo onu mrežicu i ono, pošto, znaš, ono, imaš zvuk vodopada, šuma, sveže. Kako je, probučuje rupicu ovako u mrežici i onda gurne glavu i gleda u kuću i onda uleti u kuću, uđe u kuću, ukrade hranu od Rokija i to prođe pored njega. Rokija, brate, Rokija spenska, brate, Rokija nema ništa i ko metak i trpe. I to, znaš kako, to je meni revija, to je meni toliko interesantno i neće on da ostane u kući, ali samo došlo za malo hrane i dode. I to on dođe 2-3 puta noću, ili ja vidim nema hrane ujutro u ovoj njegove čini, jer uvek imamo ono kao za ptice, znaš, što napuniš dozgo pa, znaš, ali ne, ono, zaglavi se obično pa moraš da rastreseš. Znam da sam rastresao i znam da nije ustavio da jedem. Nema, a vidim hrana pored vrata, pa šta je s njim, šta je s ovom kućitom, šta je on poludeo? On je baš uredan, što se toga tiče. Ma šta je, kako je, postavim kameru, imam kamere, one na senzore, znaš. I kad sam vidio, pa joj čoveč, znaš kako je to, a kad izlazi iz kuće, kao metak, ono, ako ne gledaš, ako ne obratiš pažnju, nećeš ga ni videti, koja je to brzina. Kad već imaš snimak, iskoristi tu u nekom videu, stavi objavi. Ma stavit ću ga u shorts, čisto eto, da se vidi, mislim. A također, moj savjet, znači, nabavi jednu hranilicu iza pacova, ali ispred kuće i tamo da ti ne ulazi u kuću, mislim. Imam, ja njima ostavljam van ograde. Od svih životinja, miševi i pacovi su mi nekako odvratni i odbojni. Valjda zato što, možda je to i prirodni neki instinkt, oni su, mislim, uvijek prenosili te neke zaraze, bolesti i ostalo, pa tako da su mi baš to jeste u gradovima, ali ovde po ovoj šumi on nema gde da pokupi zaraz. On je čistiji od onog pileta što će da kupim u Maksiju. Ako ćemo već da pričamo, znaš. Slažem se, da, 100%. Oni su stvari čiste životinje, samo što su isto kao i ljudi, lenje, ako im daš nešto, što bi se mučio, što bi ja ništa tamo pasu travu, kad možda nađe McDonald's u kanti, razumeš, u tome je problem. Da. Pročitaj, molim te malo ove komentare, ne vidim. Nemamo ništa posebno, kako ja vidim, ne vidim još. Lutajuć kaže, nedavno sam bio u Francuskoj, na periferiji grada su nam 2 svinje izletjele pred auto, katastrofa. Eto vidiš, Francuska je, znači. Primus također ne voli štakore i miševe, ni ja stvarno Primus nikako i ne mogu. A šta kaže Lazo? Šta kaže Lazo, ne vidim onaj... Lazo je ono vezano za pčelinjak što smo već pročitali, nema novih. Da, izvini. Uglavnom, ja sam htio reći, znači, po tvoj neki savjet da što prije počnem kopati onu svoju rupu tamo. Počne, brate. Počne. Još nešto sam te razumio, znači da ide na cik-cak. Da, jer ne smiješ samo ravno, ako padne, znaš, oduvaćete. Tako su nas baš učili, kad smo bili klinci, ako dođe do Atomskog rata. Ako ćemo se okupavati, da moraš prvo da ideš pravo, pa onda levo, pa onda opet pravo, pa opet desno, pa i sve tako je, znaš. Tako da kad udari onaj toplotni udar i ne znam nije šta, da udari u prvi zid i ako izbije prva vrata, da tu ostane, znaš. Kao da, znaš, ne može dalje da ide. To je to. Da. To sad mi je malo lakše. Manja je napisala da miši i pacovi da su čiste i zanimljive životinje. Morat ću malo više istraživati o tome, pa možda uloviti nekog da vidim kako se ponašaju. Ne mislim ih loviti, meni je njih pravo žao. Ja ne mogu ubiti životinje da mu ubiješ, čoveč. Ja ne mogu... Nisam mislio usmrtiti, nego uhvatiti živu pa da vidim te stvari. Znam ja te zamke da pravim i to sve živo. To ću najvjerojatnije ove godine pokazivati malo više kako se to radi. Kaže još, kad bih naletio na vodu, hoću da mu kažem ono što smo mi pričali nedavno, Nešo, ja sam tebe upozorio da
ima jedna aplikacija tamo na internetu, ja sam to baš provjeravao jer imam još uvijek malo radoznalosti u sebi, gdje bih otišao kad bih sad prokopao rupu kroz zemlju, gdje bih izašao na drugoj strani. I to je jedna tačka u Tihom okeanu. I to je onda problem, to je onda ogroman problem, znači ti ukoliko namjeravaš probušiti direktno, moraš biti pažljiv. Bilo bi dobro da negdje skreneš malo, da napraviš neke proračune, ako ćeš ići pravo, odozdo će da bukne taj okean i mislim tu ćeš imati gejzir jedan veliki. Baš me živo interesuje, baš sutra da uzem ovaj moj telefon, da uzem ima GPS direkcije i da pitam sad GPT gdje ću izaći ako idem direktno liniju kroz zemlju, baš me živo interesuje. Povjereno je 100%, jedna tačka u Tihom okeanu, sad tačno koja je lokacija, ne mogu ti reći, ali je Tihi okean, uglavnom u more izlaziš i to je to. Mislim, nije loše, znaš kako, nije loše da ti sad tu hoćeš imati imaš izvor slane vode, spominjao si malo neko jezero. I da tu sebi napraviš ne jezero, nego bazen. Zamisli bazen sa slanom vodom, pa to je stvarno fenomenalno. Ma ne, ja sam mislio da prodajemo morske ribice, bre, čoveče, možda zamisliš sveža morska hrana sa planine. Ti ćeš njih sa planine, ti ćeš njih svakako dobiti, razumiješ, one će zajedno kroz vodu doći tu. Jedino morski pas, mislim, ne znam šta ćeš s njima, ali ti sam. Pa neću veliku rupu da kopam, napravit ću manju da ne može da prođe. S tim što može da te zaglavi pa da postane čep i neće više voda teći, ali dobro, hajde o tom potom. No dobro, umreće i on nekad, ajde, poješći njega rakovi. Poješći njega rakovi. Nego recite meni, nastavniče, o čemu ćemo mi da pričamo sljedeći put? Pa vidi nešto, da. Ako bude sljedeći put, mi ćemo da smislimo novu temu, pošto možemo ovo o vanzemaljcima, nebitno, hajde, čini mi se večeras da ljudi nisu dovoljno dobro razumjeli naš cilj i smisao, možda zato što ja djelujem dosta ozbiljno, a nisam baš ozbiljan, u stvari sam dosta neozbiljan i volim da se zezam i ono što sam ja mislio da ti live-ovi, evo večera sam se potrudio da to tako bude, ja se nadam da si ti zadovoljan kako je ispalo, da bude malo u tom nekom šaljivom tonu i da bude sa raznovrsnim temama, da pričamo o svemu pomalo, iako imamo tu glavnu koja nas je eto vodila do kraja i čini mi se neki su se i uplašili vidjevši kao da zaista postoji neka vijest da će asteroid pogoditi zemlju, neće ljudi. Ne, ja sam stvarno video vest, ja sam stvarno video vest da će da je asteroid. Da, bila je, izvini, da, u pravu si, ja sam to vidio. Bila je vijest, ali mislim da po toj vijesti asteroid prolazi blizu zemlje, ali nema opasnosti. Ma nema, da. Da, tako. Šta kaže Slavica? Slavica kaže, srdačan pozdrav u Sankt Petersburgu u Rusiji za vrijeme okupacije, kada su ih Njemci opkolili, oni su jeli i pacove i mačke, da još bude strašno, sjekli su kožni kaiš i kuhali supu. To je već strašno, da. Da, nije. Imamo kultura gdje su ti pacovi i miševi na tanjiru kao redovan obrok. Indija, ovdje ima van zemljaka. Aha, ima i van zemljaka. Kako? Tako je. Kako li su oni ukusa, jel? Ne bih da razmišljam o tome. Sviđa mi se ovaj izraz vanzemljaci. Ti i ja smo vanzemljaci. Vanzemljaci, da. Da, odlično. Super, vanzemljače. Evo kaže Slavica, nađi, aj ti pročitaj životinje, ne mogu. Evo, kaže, nađite veseliju temu za sljedeći put, na primjer, kako da pomognemo mladima da se vrate u selo i sami proizvode hranu. Izvrsno, Slavice, hvala puno
Nije loša ideja. prijedlogu. Da, nije loša ideja, svakako se slažem. S tim što nekako, ne znam, evo, ja se pribojavam tih ozbiljnih tema u live. Pa ja isto, Malo da prije, ti to kažem. malo prije kaže Primus, ljudi vole slušati o politici, tako te stvari. Ako i tako nije problem, pričat ćemo mi o politici, mislim. Problem je, Ne, kaže, danas nema kožnog kaiša, a štakora na sve strane. Ja danas pravi platnene ovi kaiševe, ne znam da, ja od čega. kažu koža, nije vidjela koža. Umjetna koža, šta je to, Boga pita. Samo se otrovat od takve supe. Ja, ne znam, ne bi se politikom bavio, ne bi se bavio tim stvarima, me to stvarno nije nikad interesovalo, da sam dovoljno pametan, ne bi sedao u planini, bio bi negde u opštini, skupštini, već ne znam ni ja. Vide, bavio bi se ja i tom temom i razgovarao da znam o tome, ali ne mogu kad ne znam. Mislim, mogu pričati o nečemu što ne znam, ispašću glup. Svakako, razumiješ? Ma ne znam, ja o tome stvarno Ja ću ispast glup, tako da, bolje da to ne radim. Nego Da. ja sad, kako Primus ovo napisa, razmišljam se da bi moglo poboljšati s kaiševima, možda malo suhog mesa urezati, tako nešto, da popravi se ukus. Pa neki list, s tim da negde ubrati, može s tim nešto napraviti. Ma lako je zato, ali da bar malo na meso miriše, da bude to, mislim, mesni, dobro, mesni A obrok. malo, znam, možda malo kečapa ubaciti, pa da misli da je hamburger. To svakako, da bude paradajz supa. Vidiš. To. Nije loša Čuo si da ideja. pim čorbu, jesi? Jesam, naravno, da. Eto. Ali ne znam šta je. Ne znam niko, jel? Niko ne zna, jel da? Šta kaže Biljana, pozdrav Biljana za vas, kaže, ne brini u vezi asteroida, oni će, ne mogu, gubi me ovo svetlo, a ugasim sada, neće se vidjeti ništa. Evo vidiš. Da, evo što kaže Lutajić kaže, samo zamislite koliki je svemir. Pročitaj šta je Biljana prvo napisala. Nisam vidio, ne vidim taj Biljanin. Aha, ovdje ima klikni da ti pokazuje sve one, nemoj samo one top messages, nego all messages. Aha. Sad vidim, vidi to, ja to nisam ni uključio, čovječ. Tek sad. Biljana kaže, ne brinite zbog asteroida, bit će ih još do 2028. Kad ih vidite golim okom, sklopite ruke i zažmirite, kad otvorite oči, bit ćete na novoj planeti. Hvala Biljana, hvala na toj informaciji, tako da jedva čekam. Lutajić kaže, samo zamislite koliki je svemir, koliko milijardi zvijezda postoji, onda smo mi ubijeđeni da smo jedini u tom prostoru. Nismo ni svjesni koliko naprednijih civilizacija postoji osim nas. Ja zapravo nisam nikad ni pomislio da smo mi jedini u svemiru. Ja znam 100% da postoji civilizacija ili nebitno, možda i nisu na nekom visokom nivou, ali postoji život još negdje 100%. Čekaj, stani, sad već kad smo kod toga, šta je nivo, šta je visoki nivo? Zašto mi mislimo da smo mi na većem nivou nego mravi? Oni su bolji graditelji i više znaju nego ti i ja zajedno, nego što ćemo ti ja ikad znati. I o gradnji, i o strukturi, i o svemu, i o ishrani, i kako sačuvati hranu i sve. Čitava poenta života je da se prehraniš, da ti bude toplo i da živiš bolje, da živiš dobro. Mi smo ti koji smo sebi napravili previše problema i previše gluposti. Znači, ako ćemo da se vratimo na neke basic, što bi rekli, na neki normalan nivo. Mi nemamo pojma. Mi nemamo pojma. Ona najmanja bubica na polju zna više od tebe i mene i od svih nas zajedno. Jer mi ne možemo preživjeti, ona je sve jedna živi, preživljava i super. Razumeš? O tome se radi. Sad tu je riječ o civilizaciji, tako da djelomično bi se složio s tobom kad je u pitanju kultura življenja, život, sve to, život u skladu s prirodom. Međutim, kad govorimo o civilizaciji, to je opet nešto drugo, jel? Mrave nisu u mogućnosti da razmišljaju, da osmišljavaju, da naprave nešto, da izume nešto i tako dalje.
to je ono jedina razlika, ali u čemu smo mi, opet možemo postaviti pitanje, što smo mi u prednosti u odnosu na njih? Možda i nismo uopšte. Nismo uopšte u prednosti, jer mi smo jedini koji plaćamo hranu i dan danas, oni ne plaćaju hranu. Mi smo jedini, čitava civilizacija se na kraju svela na to da mi imamo ljude koji su ispod nas, koji će nama da prave novac, mi ćemo da im damo malo od tih para, i onda će oni taj novac za potroši na lekove, na hranu, na ovo, no, da bi oni preživeli. Da. Zašto? Zašto je to tako? Ja ne želim da živim tako. Ja želim da živim da ja ne moram da imam gazdu, vlasnika. Razumeš? Jasno, razumijem. Pa to je ono što smo spomenuli malo, sloboda i to, nomadstvo i tako dalje, što je popularno danas u svijetu. Ta težnja da se pobjegne od tog nekog ropstva, modernog ropstva. Međutim, zaista po mom mišljenju, ono treba biti dovoljno čovjek hrabar da napravi takav jedan potez. Ili lud, ili glup, ili hrabar. Ili sva tri pomalo. Sve pomalo, sigurno. Ali to ja mislim da je to u prirodi čovjeka. Znači, ta težnja za tom nekom slobodom. Mada slobodu teško je definisati šta je ona. Pa najstranje nastavniče, kad pogledaš, svi smo mi dalje nekako deca u srcu, razumeš? I mi svi dalje volimo, lupom, ti odeš da pecaš, ili ti hodeš po planini i gledaš priču sa drugim ljudima, ili išli si ono Vodenicu si gledao. Mislim, ti u stvari sve isto radiš što si radio kad si bio klinac, samo što sada malo to drugačije radiš. Razumeš? Malo ozbiljnije, malo, sklapaš dobro sa korisnim, da kažem. Ali, da ti iskreno kažem, i ti planiraš da kopaš rupu. Da. Tako da to dete iz nas nikad nije izašlo, razumeš? Nego jedino što mi smo ga sputali, mi smo ga uputili. Znaš šta mi je jedino tu problematično kad govorimo o djetetu u sebi, što mnogi ljudi to na pogrešan način percipiraju. Da li je to zbog nekog nivoa intelekta ili ne znam ja zbog čega, pa recimo to svoje djetinje usmjere u, na primjer, alkoholizam ili ne znam ja, neke druge stvari koje, znači, to je tako djetinjasto da čovjek ode u kafanu, da potroši ne znam nija koliko 100 eura, napije se, da dođe kući pijan, jel je on nešto, ono, žene glumi pred vratima, jel, ono, gega se, nemam pojma šta radi. To su najgluplje djetinjarije na koje čovjek može da nasjedne, da odbije. A sve ovo ostalo, ja sam dijete u duši i volim, ponosim se što sam takav. Kad umrije to moje dijete u meni, neće mi ni život više apsolutno biti smislen. Ja, to je to. A zanimljivo mi je ovo što je napisao lutajući, kaže pčele, primjera radi, u dan znaju kad je prvi dan proljeća, zamisli u dan. I u sekundu izlaze 24. marta iz svojih košnica. Nemaju ni sat, ni kalendar. Kakva je to inteligencija? Kakva je to priroda? Šta je to? Da. Eto. Jesi opet folio milion poruka? Nadam se da nisam. Recimo da sad u decembru pčele izlaze napolje. Da, imamo sad poremećaj prirode, evo Alma dobacuje. Pčele sad i u decembru počele izlaziti iz košnica jer temperature rastu i tako dalje. Tako da priroda je tako uređena, međutim, a šta se sad dešava? Čovjek to remeti svojim ponašanjem i mi zbunjujemo životinje, čovječe. Da. Mi njih zbunjujemo, mi njima pravimo problem. Znači, mi smo glavni problem na ovoj planeti. Pa to ti ja kažem. Mi kažemo civilizacija. Šta smo mi s tom civilizacijom uradili? Sve smo pokvarili. Sve smo tako sve to poništili. Nego piše ovde, Manja nešto napisala, kečap je... Da. Kaže, ona ne voli ni kečap ni meso. A onda Primus kaže da će jest kablove od auta kod tvor. Kažu da kablovi imaju riblje sastojke. Ta izolacija. Vidiš, dobro, napraviti riblju čorbu od kablova od auta. Ja. Nije loša ideja.
Kaže, Mr. Rusija, čovjek je toliko glup da misli da je na najvišem nivou. Tako je, Upravo, bravo. bravo. U stvari smo mi na nivou majmuna. U mnogim segmentima. Da. Da nismo mi vrh životinjske piramide, ovo ne razumijem kod manje, nešto možda slovenski. That we are no Pročito longer mi se animal. nije Ja mislim da je ona mislila da kaže da smo na onome kako ni kaže, food chain. na vrhu. Da nismo mi vrh životinjske piramide. Da. Nismo. Ne bismo trebali biti. Reporter kaže, Primus reporter, pčele imaju dobar instinkt koji ih nikad ne vara. Manja kaže, nije pobjegne, mi smo slobodni ljudi. Biljana, na zemlji je najgušća, najteža energija, tako da je na drugim planetima svuda, da kažem, lakše. Čovjek je svijest koja dolazi da iskusi život na putu svog napretka. Slavica kaže, budite kao djeca, reče Isus Hristos. Manja kaže, naša duša je dijete. Reporter još kaže, na kraju ozon je pukao, lavanda smokve rastu u kontinentalnom društvu, to nije normalno. Imaš gore moj komentar na ovu temu. Jeste, Lukać, upravo tako, slažem se. Znači, ljubi, da mi je naći ove što bacaju petardu, da im jedno strpam tamo gdje nije mjesto. Nego šta misliš ti za sljedeće da mi uradimo onaj plava ili crvena pilula? Pa eto, nemam ništa protiv, može i to. Da. Opet dvije. Obe. Za sljedeći put, pa ako se sviđa narode, onda ti praviš live sljedeći, jel tako? Nastavnič. Ma da, nema problema. Ja ili ti tako god, nije ni bitno. Ma da, možemo ovako do jedne sedmice, ti jedne, ja i tako. Ma ja, sad ne bi da ću moći ove sad nedelje što sad ide, ali u svakom slučaju brzo ćemo, čućemo s ti, ako ćemo da vidimo. Da, nema problema. U svakom slučaju, evo 2 sata prošlo čoveče. Ja sam nekako programiran na sat i po, ali evo sad vidim da je skoro 2 sata prošlo, nisam ni osjetio. Mislim, kad je live... Meni ovaj 2 sata prođe. Ja i kad ruku kopam 2 sata. Već umor. Da. A ništa, evo ako slažeš da finiširamo ovo, da na kraju iznesemo neki zaključak možda o svemu ovome. Pa ima zaključak, deto nemojte se drogirati i bit će sve okej. Naravno, slažem se. No drugs, no alkohol. Da, no drugs, no alkohol. Ma ja, sve će biti. Super. Ne znam, brate, ja kažem, ja najbolju stvar koju smo ikada u životu mogli da uradimo i ja što smo prestali da pijemo. Jer čoveka, sve mislim, nisam ja od tih, razumeš, nisam, ali ako sebe uhvatim da ja hoću da popijem, a ne popijem zato što je takva situacija, nego ja lično odem, ja sebi lično sipam, ja sam, ne treba mi. Naravno, da. Ne, apsolutno, da se razumijemo, nemam ništa protiv alkohola kao nekog užitka koji čovjek zna da konzumira na pravi način, ali ono što sam govorio je neki vid ekstrema kojih nažalost ima puno i to je to u tome stvar. Da. I mislim da je bolje naravno za mlade da što kasnije i probaju, eksperimentišu s tim i da se nauče toj nekoj umjerenosti na kraju krajeva. Da se nauče nema to umjerenosti. Nema to nema umjerenosti. To ti iskreno kažem, ima mali procenat ljudi koji kaže ja mogu. Jako mali procenat ljudi, ovo sve ostalo ti kažem, ako ti budiš i ako ti gledaš, ako je danas ponedjeljak, a ti već planiraš u petak šta ćeš da popiješ, ti si alkoholičan. Ti imaš problem. Da, slažem se. I da ti uništavaš i tuđi život, ne znam, brate. Da. Neš, ako se završio da sad ja nešto kažem za kraj. Može, aj pročitaj šta ima, pa još malo dobi poruka i onda da mi se razilazimo. Kaže, Primus pita kakav je to entitet u pozadini. Pa Primus, to je jedna scena
udarca asteroida u Zemlju. Naravno, scena snimljena prije 66 miliona godina, kad se to i desilo, kad su dinosaurusi, nažalost, nastradali. Dalje, kaže Manja da voli jesti meso i da jede sve. Dakle, pogrešno sam ja rekao, izvinjavam se. I kaže da je odlična ideja za skupni live. Slavica kaže, moja prijateljica iz Švajcarske mi reče da će ljudi u budućnosti sve duže živjeti, piće neke pilule i uz to će izgledati kao da nam je 60 godina. Slavice, ja sam 100% ubijeđen da će tako nešto da se desi. Ljudi su prije, hajde da kažemo, 500-600 godina živjeli mnogo, mnogo kraće. Zna se da su za vrijeme faraona, stari Egipćani, njihov životni vijek je bio neki 30 godina, 35 otprilike. Koliko je do danas produžen, to je zaista... Dobro, ja sad govorim o naučnim činjenicama, mislim o onome što su naučni ponovili, a sad... Naravno, možemo složiti, ne složiti. Dragan nas pozdravlja, Dacko, veliki pozdrav i tebi, Dragane. Pravo vino je dobro, po čašu popiti, kaže Slavica, slažem se, da. Umjerenost je umjetnost u svemu, tako je, tako je. Primus kaže, nastavnič, nisam za ženu pitao, tu je Primus se ona, evo tamo nešto u kuhinji radi, nadam se da priprema nešto ukusno da večeram. Ako ne, a mi idemo na snimanje svakako zajedničko, tako da gledamo se. I šta sam još htio reći, ova tema kataklizma, smak svijeta i tako dalje, ono što sam ja nekako životno zaključio, ko neka moja životna filozofija, ako se tako može reći, zaključio sam da je život izuzetno kratak i da je potpuno besmislen, znači život nema nikakvog apsolutnog smisla i upravo zbog toga treba u njemu uživati. Dakle, iskoristiti, odnosno dati mu smisao onoliko koliko smo mi sposobni da to učinimo, a mislim da je svako od nas sposoban koliko toliko da unese neki smisao u svoj život i da ga učini ne samo smislenim, nego čak i poželjnim, pa da mu na kraju bude žao umrijeti. Ali, evo, ta neka umjerenost u svemu i pronaći neku sredinu, pronaći pravu ljubav, onome što radiš, to je neki recept za sve, da. A što se tiče asteroida i ostalog, ako se desi, šta možemo, to je stvar na koju ne možemo, apsolutno ne možemo utjecati. To je to. To je to, nema šta. Kaže, lutajući od prvog dana rođenja, mi smo hodajući mrtvaci, samo ne znamo datu. Pa ima ono jedno Andrić što je napisao, kaže, mi smo svi već mrtvi, samo se redom sahranjujemo. To je Andrićeva rečenica, i to je činjenica, nema šta. Jeste. Manja je za pitu, kaže, odlična je, a Primus kaže, besmisleno je samo kad na posao idem. Pa jeste, evo. Da, jeste. Ništa, Nešo, to je to, nadam se. Pitao sira isto tako, leđa me malo bole, očito da sam predugo sjedio na stolici. Jeste, brate, od 2 sata prošlo. Ali sam uživao, zaista, bilo mi je prelijepo. I meni je bilo dobro, nadam se da našim gledalcima bilo interesantno danas. Najavit ćemo ponovo kad budemo rešili, idemo ponovo. Najverovatnije nekad u januaru, tako da ljudi, ako imate kakve ideje, možete baciti slobodno ili poruku nastavniku ili meni, a mi ćemo da vidimo, oni ja ćemo se nešto govoriti, međutim smutit ćemo nešto pametno, oni ja. Da, svakako. Ali nemojte misliti da će biti ozbiljna priča, ne može da bude ozbiljna priča. Ne, nije, mislim da nije ni, šta znam, nije ni potrebno previše ozbiljno pričati, mislim. Zašto, mislim? Hvala ti, Nešo, hvala ti što si me ugostio u svom live. Hvala tebi što si bio s nama. Mi vidimo se, ja sam sutra opet uživo iz Rupe. Pa i mi smo najverovatnije sutra. Počinjem da kopam, pa 2 sata opet, pa ćemo da vidimo.
svima želim da poželim laku noć i da se zahvalim što ste bili s nama, uveličili ste nama. Pa, nastavniče, imaš još što da kažeš? Ja isto samo da zahvalim ljudima što su bili tu, što su učili u naš ovaj razgovor, što su nas posticali cijelo vrijeme, ali su nas cijelo vrijeme posticali da i dalje pričamo, nisu rekli ajde zašutite, dosta je više. Doprinijeli su da ovo protekne ovako kako je proteklo. Jes brzo prošlo vreme, stvarno je. Da. Ništa, to je to. Laku noć, do sljedeći put, vidimo se. Laku noć i od mene, čao. Laku noć.